Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, otvaram 30. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Sednici prisustvuje 12 članova ili zamenika članova odbora. Konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Današnjoj sednici, pored članova i zamenika članova odbora, prisustvuju predstavnici Narodne banke Srbije i to: dr. Jorgovanka Tabaković, guverner Narodne banke Srbije; Željko Jović, viceguverner; Ana Ivković, viceguverner; Dragana Stanić, viceguverner; Nikola Dragašević, viceguverner; Ivan Nikolić, član Saveta guvernera; Savo Jakovljević, generalni direktor Sektora za ekonomsko istraživanje i statistiku; Milan Trajković, zamenik generalnog direktora Sektora za ekonomsko istraživanje i statistiku; Jelena Stojanović, generalni direktor Direkcije za računovodstvo i finansije; Dejan Dević, generalni direktor Direkcije za zakonodavno-pravne poslove; Tatjana Žuža, sekretar izvršnog odbora. Pozdravljam sve prisutne. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Za današnju sednicu predložio sam sledeći dnevni red. Prva tačka – razmatranje polugodišnjeg izveštaja o monetarnoj politici januar-jun 2022. godine, koji je podnela Narodna banka Srbije 26. septembra 2022. godine. Druga tačka – razmatranje godišnjeg izveštaja o monetarnoj politici za 2022. godinu, godišnjeg izveštaja o poslovanju i rezultatima rada za 2022. godinu i godišnjeg izveštaja o stabilnosti finansijskog sistema za 2022. godinu, koje je podnela Narodna banka Srbije 28. juna 2023. godine. Treća tačka – razmatranje izveštaja o radu Saveta guvernera Narodne banke Srbije za period 1. januar 30. jun 2022. godine, koje je podnela Savet guvernera Narodne banke 27. oktobra 2022. godine. Četvrta tačka – razmatranje izveštaja o radu Saveta guvernera Narodne banke Srbije za period od 1. jula do 31. decembra 2022. godine, koje je podnio Savet guvernera Narodne banke Srbije 27. aprila 2023. godine. Peta tačka – razmatranje finansijskih izveštaja Narodne banke Srbije za 2022. godinu sa izveštajem ovlašćenog revizora, koje je podnio Savet guvernera Narodne banke Srbije 27. aprila 2023. godine. Šesta tačka – razmatranje programa monetarne politike Narodne banke Srbije u 2023. godini, koje je podnela Narodna banka Srbije 12. decembra 2022. godine. I sedma tačka – razmatranje finansijskog plana Narodne banke Srbije za 2023. godinu, koje je podnela Narodna banka Srbije 29. decembra 2022. godine. Da li ima predloga za izmene i dopune dnevnog reda? Ukoliko nema, stavljam na glasanje predložen dnevni red. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12 od 12, te konstatujem da je odbor jednoglasno utvrdio dnevni red. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, potrebno je da se izjasnimo o predlogu za spajanje rasprave, kojim sam predložio da obavimo zajednički jedinstveni pretres o tačkama od prve do sedme dnevnog reda, s tim što ćemo se izjašnjavati o svakoj tački pojedinačno. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za 10, protiv 1, uzdržan 1, od ukupno 12, te konstatujem da je odbor većinom glasova prihvatio predlog. Otvaram zajednički jedinstveni pretres o tačkama od 1. do 7. tačke dnevnog reda. Zakonom o Narodnoj banci Srbije, član 23, 71, 74 i 79, predviđeno je da Narodna banka Srbije dostavi Narodnoj skupštini izveštaje koje smo uvrstili u dnevni red današnje sednice odbora kao nadležnog odbora razmatranje ovih dokumenata. Molim guvernera Narodne banke Srbije, dr. Jorgovanku Tabaković, da uzme reč. Samo elektronski. Izvolite. Zahvaljujem. Poštovani poslanici, članovi odbora za finansije, republički budžet i trošenje
i kontrolu trošenja javnih sredstava, pre svega da vam poželim mnogo uspeha u radu i suvišno je govoriti u kako se teškim okolnostima vaš i naš i rad svih nas odvija i kakve su efekte te teške okolnosti imale na male i otvorene ekonomije poput Srbije. Tema današnje sednice su izveštaji Narodne banke Srbije za 2022. godinu i rezultati rada Narodne banke Srbije. Svi rezultati našeg rada su merljivi i proverljivi. Izveštaji koje vam redovno i u roku dostavljamo činjenično dokumentuju aktivnosti koje smo sprovodili. Rezultati potvrđuju da smo odgovorno vodili monetarnu politiku i nadzirali rad finansijskih institucija u zemlji, da smo odgovorno upravljali deviznim rezervama zemlje, kao i da smo pouzdan partner vladi u sprovođenju ukupne ekonomske politike. Na ovim odborima iz godine u godini ističemo i značaj izgradnje otpornosti naše ekonomije na brojne potrese između narodnog i domaćeg okruženja. Nadali smo se i činili sve da ta otpornost ne bude testirana, ali nažalost već 3 godine ekonomsku politiku sprovodimo u vrlo kompleksnim i izazovnim okolnostima. I počet ću od onog što verovatno sve vas najviše zanima, od inflacije. U odnosu na naše poslednje viđenje početkom decembra, inflacija se kretala u skladu s našim predviđanjima. Dostigla je maksimum u prvom tromesečju na nivou od oko 16% i od tada se nalazi na silaznoj putanji. Poslednji podatak koji imamo je za jun i iznosi 13,7%, a ono što mi vidimo za jul na osnovu podataka koji su dostupni, to je da mesečna inflacija u celosti gledano posle dužeg vremena najverovatnije nije bilo. Dok bi međugodišnja inflacija trebalo da se spusti na nivo od oko 12,5% plus neko sitno odstupanje, jer je reč o merenju našim modelima. Kad je reč o mesečnim stopama inflacije do kraja godine, mi konzervativno i vrlo oprezno projektujemo da će i dalje neke mesečne inflacije biti i da bi ona trebalo da iznosi u proseku od oko 0,3%. Međugodišnje posmatrano, očekujemo da se svakog meseca inflacija smanji za oko 1% poen i da kraj godine završimo na nivou od oko 8%. To je bila naša projekcija pre 3, pre 6 i pre 9 meseci. Ključni faktori zbog kojih projektujemo smanjenje inflacije su sledeći. Pre svega na smanjenje inflacije deluju i delovaće restriktivna monetarna politika Narodne banke Srbije, ali i Evropske centralne banke. Zatim imamo smanjenje uvozne inflacije, iste one uvozne inflacije koja nam je u prethodne 2 godine napravila najveći problem i koja je činila najveći deo naše inflacije. Kad kažemo smanjenje uvozne inflacije, mislimo pre svega na normalizaciju svetskih cena energenata, hrane, metala i sirovina. Primetno je smanjenje troškova u poljoprivrednoj i industrijskoj proizvodnji, što bi trebalo povoljno da se odrazi na cene pšenice, kukuruza i industrijskog bilja, soje, suncokreta, šećerne repe i uljane repice, a indirektno i na niže ulazne troškove u proizvodnji osnovnih životnih namirnica, pa i na niže cene mesa, ulja, šećera, brašna, mleka, hleba i drugih proizvoda. Primetna je i normalizacija međunarodnog transporta. Domaća fiskalna politika takođe deluje restriktivno, što potvrđuje činjenica da od početka godine beležimo suficit u republičkom budžetu. I na kraju, na smanjenje inflacije svakako deluje i smanjenje domaće tražnje, što vidimo pre svega po smanjenju količinskog prometa u trgovini na malo od početka godine i to kod svih kategorija – hrane, neprehrambenih proizvoda i motornih goriva. Nažalost, ima i onih faktora koji dalje deluju u smeru povećanja inflacije,
i o njima ćemo, kao i uvek, govoriti vrlo otvoreno. Pre svega reč je o jednoj stvari o kojoj sada već, a posle nas, govore i međunarodne institucije otvoreno. A to su marže, kako trgovinskih lanaca, tako i pojedinih prerađivača hrane. Činjenica je da su trgovinski lanci i prerađivačka industrija bili suočeni sa visokim rastom troškova, ali su u najvećem broju slučajeva tokom 2022. godine njihovi prihodi rasli brže od njihovih troškova. Vidimo da je najveći broj ovih kompanija u 2022. godini ne samo ostvario dobit, nego i povećao stopu neto dobitka. Zatim, Srbija je svesno, ne želeći da nakon izbijanja sukoba u Ukrajini unosi dodatnu neizvesnost kod privrede i stanovništva, tokom 2022. preuzela najveći deo troškova energetske krize na sebe kao državu. Tek ove godine su cene energenata značajnije povećane i javna informacija da postoji mogućnost da bude i dodatnih povećanja u ostatku godine. To je svakako uticalo da vrhunac inflacije u Srbiji bude dostignut nešto kasnije nego, na primjer, u zoni evra. Ali ponavljam, to je nešto što je urađeno svesno i potpuno namerno. Mi smo i ta potencijalna buduća povećanja u naše projekcije sada uključili, a ako ih i ne bude ili ako budu manja od plana, inflacija će po tom osnovu biti niža od naše projekcije. I na kraju imamo i, onako kako se rečnikom centralnih banaka kaže, rigidnost cena naniže, što je u ekonomiji dobro poznato svojstvo cena. Drugim rečima, cene znatno sporije opadaju nego što rastu. To se naročito odnosi na cene usluga, industrijskih proizvoda i na cene prerađene hrane. To potvrđuje i sporije opadanje bazne inflacije u razvijenim zemljama od ukupne, što je njihove centralne banke nateralo na dodatna povećavanja referentne kamatne stope. Kao što sam navela, sa uključenim svim ovim faktorima očekujemo da se inflacija do kraja godine spusti na nivo od oko 8% i da se sredinom sledeće godine, ali možda i nešto ranije, vrati u granice dozvoljenog odstupanja od cilja, to je onih poznatih 3 plus minus 1,5%. Kao i svaka projekcija, i ova je podložna rizicima, s tim što ovog puta mislimo da su rizici simetrični i da su manje izraženi. Drugim rečima, vidimo podjednaku verovatnoću da ostvarena inflacija bude i niža i viša od naše projekcije, ali ne očekujemo da ta odstupanja budu velika. S ciljem da obezbedimo brži povratak inflacije u granice cilja i da oborimo inflaciona očekivanja, na poslednje dve sednice izvršnog odbora povećali smo referentnu kamatnu stopu za po 25 baznih poena na nivo od 6,5%. Nijedna vodeća, niti regionalna centralna banka, koja se nalazi u režimu inflacionog targetiranja, kao ni Narodna banka Srbije, ne može eksplicitno da kaže da je završila s povećavanjem kamatnih stopa i da u daljem periodu ne postoji mogućnost dodatnog zaoštravanja monetarne politike. Međutim, uzimajući u obzir kretanje inflacije i ključnih faktora inflacije, kako u svetu, tako i kod nas, deluje da se ciklus zaoštravanja monetarne politike približava kraju. U vezi povećanja referentne kamatne stope, bili smo sve vreme suočeni sa dve vrste suprotstavljenih kritika. S jedne strane, pojedini ekonomisti isticali su da smo nedovoljno brzo i nedovoljno snažno povećavali referentnu kamatnu stopu, dok s druge strane dolaze kritike da smo ovakvim povećavanjem referentne kamatne stope ugušili kreditnu aktivnost. Ali, teško je razumeti to da ljudi uporno u istu ravan stavljaju Narodnu banku Srbije s jedne strane,
a Fed, Američke federalne rezerve, i Evropsku centralnu banku s druge, ne uzimajući pritom uopšte ili skoro uopšte razlike u okolnostima u kojima funkcionišemo mi i one u kojima funkcionišu Fed i Evropska centralna banka. Narodna banka Srbije referentnom kamatnom stopom može da utiče samo na 1/3 kredita, i to onu koja je odobrena u dinarima. To je nasleđe euroindeksacije, euroindeksiranih kredita i euroizacije koju imamo u privredi već decenijama. Proces protiv kojeg se borimo, ali on vrlo spor, i mi još uvek imamo samo 30% od ukupnog iznosa kredita u dinarima. Potpuno se zanemaruje, čak i od stručnjaka, od kojih to ne biste očekivali, takozvani asset kanal, odnosno kanal imovine, a koji suštinsko označava dubinu finansijskog tržišta neke zemlje. Naprimer, tržišna kapitalizacija samo Njujorške berze iznosi skoro koliko i nominalni BDP Sjedinjenih Američkih Država, koji iznosi preko 25.000 milijardi dolara. S druge strane, tržišna kapitalizacija Beogradske berze iznosi svega 3,5 milijardi evra, što predstavlja svega oko 5% srpskog BDP-a. Šta ovim želim da kažem? Jedna odluka Feda u vrlo kratkom roku utiče na investicione odluke koje se mere stotinama, pa čak i hiljadama milijardi dolara. U roku od nekoliko sati odluka Feda ili ECB-a može da izazove ozbiljna pomeranja na finansijskim tržištima i da trenutno utiče na jačanje ili slabljenje dolara ili evra, ulaganje ili oslobađanje štednje, rast ili pad potrošnje, investicija i ukupne ekonomije. Sve ovo govorim da biste shvatili razliku o dubini finansijskog tržišta i da biste shvatili fundamentalno različite okolnosti u kojima mi funkcionišemo. Ne samo mi, već i centralne banke u drugim malim i otvorenim ekonomijama. Uverena sam da je dobro da smo ostali dosledni svojim stavovima, zasnovanim na analizama i procenama, i što nismo dozvolili da bilo kakvim ishitrenim odlukama unesemo neizvesnost kod privrede i stanovništva, vođeni bilo čijim primerom ili savetom ili prepisujući od drugih. Takvim pristupom smo očuvali poslovno i investiciono poverenje, a rezultati su vidljivi u nivou stranih direktnih investicija i u rastu izvoza, koji je i dalje vrlo visok, uprkos činjenici da zemlje koje su naši najveći trgovinski partneri ne stoje najbolje. Tu dolazimo do drugog pokazatelja koji posebno želim da istaknem, a to je činjenica da smo u prvoj polovini godine imali minimalni tekući deficit od oko 500 miliona evra. Posmatrano kao udeo u bruto domaćem proizvodu, tekući deficit je u prvoj polovini godine iznosio svega 1,6%. To je najniži tekući deficit koji je Srbija do sada imala. U odnosu na prvu polovinu prethodne godine, deficit robne razmene smanjen je za 2,1 milijardu evra, a suficit u razmeni usluga povećan je za oko 600 miliona evra. Imajući u vidu tendencije u prvoj polovini godine, godinu ćemo verovatno završiti sa najnižim tekućim deficitom do sada. Mi tekući deficit za celu godinu u ovom trenutku oprezno projektujemo na nivou od oko 2 do 3% bruto domaćeg proizvoda, ali nam podatak za prvu polovinu godine ukazuje da je vrlo moguće da rezultat na nivou cele godine bude i bolji. Istovremeno,
Priliv na finansijskom računu je u prvoj polovini godine, zahvaljujući prilivu stranih direktnih investicija, višestruko nadmašio deficit na tekućem računu. Zaključno sa drugom dekadom jula, priliv stranih direktnih investicija u Srbiju iznosi 2 milijarde i 347 miliona evra, što predstavlja povećanje od oko 500 miliona evra u odnosu na isti period prethodne godine. Kao rezultat toga, Narodna banka Srbije je na međubankarskom deviznom tržištu od početka godine neto kupila preko 2,4 milijarde evra i povećala devizne rezerve na rekordnih 23 milijarde evra. Od toga, neto devizne rezerve Republike Srbije iznose skoro 19 milijardi evra, što je tri puta veći iznos u odnosu na 2012. godinu, kada su neto devizne rezerve Republike Srbije iznosile svega 6,6 milijardi evra. Zahvaljujući prilivu investicija, i da se u ovom trenutku da izađem iz formalnog govora, samo da kažem, pita neko, a da li je to mnogo deviznih rezervi za Srbiju? Dobar odgovor je na to, može li čovek biti prebogat? Ne može. Zahvaljujući prilivu investicija i povećanju izvoza pre svega, mislimo da je realno da na nivou godine ostvarimo privredni rast u rasponu između 2 i 3%, s tim što je zbog manjeg količinskog prometa u trgovini, manje vrednosti izvedenih radova u građevinarstvu i problema u nekoliko grana industrije realnije da to bude oko donje granice tog raspona. Ali i mimo toga nastavljamo da povećavamo zaposlenost u privatnom sektoru, a vidimo i da je rast zarada u privatnom sektoru ponovo počeo da ubrzava, što je jedan od signala da je period usporavanja privredne aktivnosti verovatno iza nas. Broj ljudi koji trenutno radi u privatnom sektoru je 1,75 miliona, što je za 50.000 više u odnosu na sredinu prošle godine i za 160.000 više u odnosu na period pre izbijanja pandemije. U pogledu ostalih kretanja izdvojiću ključne rezultate. Ma koliko nas pojedini ekonomisti kritikovali, iznosili paušalne ocene, ja ću na ovom mestu kao prvom da istaknem očuvanu stabilnost deviznog kursa. Stabilnost dinara prema evru bila je važna kočnica većeg prenosa ne samo rasta svetskih cena na domaće cene, već i prelivanja ostalih nepovoljnih makroekonomskih i finansijskih kretanja u razvijenim zemljama na investicije, izvoz i stabilnost finansijskog sistema u Srbiji. Sprečavanjem prekomernog slabljenja dinara nakon izbijanja sukoba u Ukrajini, brzo smo povratili poslovno i investiciono poverenje, zahvaljujući čemu smo 2022. godinu završili kao neto kupac deviza na međubankarskom deviznom tržištu u iznosu od 1 milijarde evra. I to je peta od poslednjih 6 godina u kojoj je kupovina deviza bila veća od prodaje. To je doprinelo rastu deviznih rezervi, koje su krajem 2022. iznosile 19,4 milijarde, a danas 23 milijarde evra, što je znatno iznad svih standarda i mera kojima se utvrđuje njihova adekvatnost. Takav nivo deviznih rezervi predstavlja i predstavljaće i dalje stub odbrane naše zemlje od različitih rizika koji mogu doći iz međunarodnog okruženja. U skladu s principima sigurnosti i likvidnosti, sredstva deviznih rezervi plasirali smo kod prvoklasnih institucija, kako u visoko likvidne hartije od vrednosti izdavalaca s najvišim rejtingom. Pri tome, rezerve u zlatu samo tokom 2022. povećane su za 1,1 tonu na rekordnih 38,5 tona, a vrednost tog zlata
čini oko 10% ukupnih deviznih rezervi. Sukob u Ukrajini doneo je izazov u pogledu stabilnosti bankarskog sektora. Ipak, brzom i adekvatnom reakcijom Narodne banke Srbije u rekordnom roku, bukvalno za 48 sati, je izvršen postupak restrukturiranja Sberbanke Srbije i nakon sprovedenih svih zakonom propisanih radnji, AIK banka je postala vlasnik Sberbanke sticanjem 100% akcija. Da budemo potpuno otvoreni, to nam je omogućio prethodni postupak u kojem je AIK banka imala pregovore i nameravala da stekne sve sve filijale koje su imali u regionu, ali je sticaj okolnosti bio takav da su ostale zemlje reagovale drugačije, za razliku od Srbije, dozvoljavajući da onaj bank ran i trka na bankarske depozite umanji vrednost svih tih, banaka u okruženju, za razliku od nas koji smo, imajući zakon o restrukturiranju banaka, preuzeli tu banku u svoje vlasništvo, a pošto je prethodni postupak, kupoprodaje između AIK-a i Sbera imao pred nama, imali smo i mi pred sobom, procenu vrednosti, uspeli smo da u roku od 48 sati i završimo taj postupak i da banka nastavi da radi bez ikakve štete po ukupan finansijski sistem u Srbiji, ali i po izbjegavanju štete za bilo kog korisnika, fizičko lice ili nekog učesnika u privredi. Stabilnost bankarskog sistema Srbije potvrđuju i visoka kapitalna adekvatnost i likvidnost, dok je učešće problematičnih kredita u ukupnim kreditima na najnižem nivou do sada od oko 3%. Stabilnost i otpornost bankarskog sektora na potrese iz domaćeg i međunarodnog okruženja potvrđivali su i makroprudencijalni stres testovi koje smo redovno sprovodili. Bez obzira na sve izazove, nastavili smo da usavršavamo i unapređujemo i svoje ostale funkcije. Platni sistemi su funkcionisali efikasno i uredno su izvršene sve transakcije, čiji je broj u okviru IPS Narodne banke Srbije sistema plaćanja u 2022. godini dostigao 53,5 miliona. Zahvaljujući promociji i kontinuiranom razvoju usluga baziranih na instant plaćanjima, našim građanima su na raspolaganju bili i jesu najsavremeniji vidovi bezgotovinskog plaćanja, čime smo doprineli procesu digitalizacije. Još jedna aktivnost koju Narodna banka Srbije sprovodi jeste snižavanje troškova platnog prometa u zemlji. To sprovodimo u kontinuitetu već godinama i ova funkcija dobija na značaju u periodu kada se borimo sa visokom inflacijom i svojim merama nastojimo da je vratimo u granice cilja. Zahvaljujući zakonodavnim aktivnostima ovog doma, a na predlog Narodne banke Srbije, kao i aktivnostima Narodne banke Srbije na unapređenju nacionalne platne kartice, uvođenjem brojnih novih servisa kao konkurenciju skupim inostranim brendovima, za rezultat imamo povećanje prometa DinaCard karticama, čime smo prosečno naplaćenu trgovačku naknadu prepolovili sa 2,10% na 1,05%. Samo na osnovu toga i samo za period od 4 godine, od 2019. kad je počela primjena tog zakona, do 2022. godine, ostvarene su uštede u sistemu trgovine od blizu 200 miliona evra. A to je ujedno i trošak koji bi kroz cene, roba i usluga bio prenet na kupce. Narodna banka Srbije duboko veruje da je uvođenje najmodernijih servisa plaćanja koji postoje u svetu uz istovremeno uticaj na što je moguće više snižavanje cena bezgotovinskih plaćanja jedini ispravan način na koji treba da se utiče na smanjenje sive ekonomije, čineći ta plaćanja prihvatljivijim
posebno za manje trgovce i zanatlije. Instant plaćanja smo uveli među prvima u svetu još 2018. godine. Na dnevnom nivou Narodna banka Srbija procesuira oko 173.000 ovih plaćanja, a primera radi, jedan Fed, Američke federalne rezerve, je instant plaćanja pustio u rad 20. jula ove godine. To jest pre 10 dana, dok neke zemlje našeg regiona tek otpočinju projekte za njihovo uvođenje. Podsećam i da je Narodna banka Srbije kao trajnu meru donela odluku o platnom računu sa osnovnim uslugama, kojem je ograničena cena paketa platnog računa sa osnovnim uslugama na maksimalan iznos od 150 dinara i kojom je propisana garantovana sadržina platnog računa. Na polju međunarodne saradnje uspešno smo realizovali aranžman podržan instrumentom za koordinaciju politika s Međunarodnim monetarnim fondom i započeli novi stand-by aranžman koji ima za cilj da obezbedi pre svega energetsku sigurnost i fiskalnu održivost. Redovno smo održavali dijalog s drugim međunarodnim institucijama i rejting agencijama s kojima smo razmenjivali mišljenja o ključnim pitanjima za održiv rast i razvoj Srbije. U svojim javno dostupnim izveštajima međunarodne institucije i rejting agencije posebno su isticale sve ovo o čemu i danas govorimo. Kredibilan okvir monetarne politike, očuvanu stabilnost bankarskog sektora, kao i adekvatan nivo deviznih rezervi. Od ostalih funkcija istakla bih i aktivnosti na povećanju nivoa zaštite korisnika finansijskih usluga, njihovoj edukaciji, transparentnom informisanju javnosti o svim aspektima našeg poslovanja putem različitih vidova komunikacije, kontrolu deviznog i menjačkog poslovanja i izvršenje kreditnih obaveza Republike Srbije prema inostranstvu. Na kraju, u 2022. godini, uprkos povećanim troškovima vođenja monetarne politike, ostvaren je poslovni rezultat Narodne banke Srbije, pozitivan, koji je iznosio 39,5 milijardi dinara, što je odraz odgovornog i efikasnog upravljanja troškovima. Dobit iz operativnog poslovanja, odnosno deo dobiti koji nije proistekao iz kursnih razlika i revalorizacionih rezervi od ukupno 3,9 milijardi dinara u skladu sa članom 77 Zakona o Narodnoj banci Srbije, raspodeljena je tako da je 70% ove dobiti, odnosno 2,75 milijardi dinara, preneto u budžet Republike Srbije. Poštovani poslanici, iskreno bih volela da sledeći odbor za finansije dočekamo sa manje globalne neizvesnosti, ali je pitanje na koje mi nećemo moći da utičemo, osim da se nadamo. Narodna banka Srbije će svakako nastaviti da radi svoj posao na način kako ga je i do sada radila. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i strpljivosti. Stojim vam na raspolaganju za pitanja i diskusiji po svim tačkama dnevnog reda i hoću samo da dodam, pošto u samom govoru nije dovoljno jasno povećani troškovi u prethodnoj godini, gde smo ipak uspeli da ostvarimo dobit, tiče se upravo ove kupovine deviza, da dinar ne bi jačao previše. Onog trenutka kad kupujete devize, da dinar ne jača previše, vi u sistem unosite dodatnu dinarsku likvidnost. S obzirom da se protiv inflacije borite isušivanjem te dinarske likvidnosti, mi na jednonedeljnim reverznim repo aukcijama povlačimo tu likvidnost i na nju plaćamo cenu. To su troškovi vođenja monetarne politike koji su visoki, jer istovremeno moramo da se borimo i protiv inflacije, ali i protiv preteranog jačanja dinara, čime stvaramo bafere, odnosno tu rezervu koja se zove da Srbija može i jeste spremna da odgovori ne samo svojim obavezama, nego da pruži onu energetsku sigurnost koju je pružila građanima, privredi i da ostane pozitivan
poslovni ambijent, ali i da niko od nas kao pojedinac nema strah da li će biti u hladnom prostoru i da li će moći da kupi hranu za čiju proizvodnju takođe jesu potrebni energenti. Zato vas molim da imate na umu razlike u pristupu vođenja i ekonomske, ali i monetarne politike koja je, na to sam posebno ponosna, koordinisana sa politikom izvršne vlasti, odnosno vlade, i nastojanja predsednika Vučića koja, koliko god neko hteo da mi to kaže da je, ne znam, preterano reći, ali taj broj novozaposlenih i broj novootvorenih fabrika jeste u najvećoj meri zasluga čoveka koji se za to bori. Mi jesmo institucija, ali sam ja namerno danas sa svojim saradnicima da vi vidite da to nije ni tabla, ni jedna od najlepših i najstarijih zgrada, a iduće godine ćemo obeležiti 140 godina postojanja Narodne banke Srbije, pa nadam se tim povodom i održati odbor u Narodnoj banci, u zgradi Narodne banke Srbije, ali to nisu ni samo zakoni, ni okviri, ni institucije po sebi. Institucije čine ljudi, zakone donosi ljudi, odluke i zakone sprovode ljudi i kada imaju strani investitori poverenje u jednu državu, to uvek počinje od samog vrha i završava se na odnosu svakog od nas kao pojedinca koji komunicira o svojoj zemlji sa bilo kim. Zato sam u ovom govoru istakla vrednost Dinakart kao domaće platne kartice, istakla i uštedu, znači Srbiji je ostalo 200 miliona, a nije otišlo van ove zemlje, što jeste način kako ja volim svoju Srbiju i kako se borim da Narodna banka Srbije bude institucija koja u svom nazivu nosi ono narodna. Izvinjavam se malo na dužini, ali objedinjene tačke mi računam daju za pravo da sve u redu. Govorim. Tu sam da odgovorim na pitanja koja su u okviru teme. Sve u redu, zahvaljujem guverneru, gospođi dr. Jorgovanki Tabaković. I pitam da li neko od članova ili zamenika članova želi da reče. Narodni poslanik Gavrilović Miodrag, izvolite. Dobar dan. Moram reći da je guvernerka, moj prvi utisak, jedna hrabra žena, koja je sa jednom velikim entuzijazmom i optimizmom pričala i dala izveštaj monetarne policije za 2022. i uopšte ovim svim tačkama kojima danas raspravljamo. I dobro je imati, moram da pohvalim, optimizam, to je važno, imati energiju o tome da treba da izvučemo ovu zemlju iz, naravno, kako ste dobro rekli, nestabilnog međunarodnog okruženja u vezi sa mnogim faktorima. Ja bih se usredsredio na nekoliko stvari koje smatram da su ključne za naše tržište, a u vašem izveštaju to takođe pomenuto. Ono što je dobro u ovim izveštajima, što ne krijete podatke i što je sve transparentno, s tim što se interpretacija naša razlikuje o tome, pa dozvolite neke stvari da malo drugačije kažem, a ujedno će to biti i neka pitanja, mislim da će to biti zanimljivo i za vas. Demokratska stranka smatra da je prvi osnovni problem koji imamo u državi inflacija. Smatram da inflacija nije samo uvezena, ona je krenula malo ranije prošle godine nego u samoj Evropskoj uniji. Ono što mi danas imamo, inflaciju u Evropskoj uniji, inflaciju u Srbiji je malo drugačija, u Evropskoj uniji je između 5 i 6%. U Srbiji je negde 13-14, rekli smo 14,7 u junu, 13,7 u julu, ako se ne varam. Početak januara 16% inflacija, ona se negde u tim okvirima, tim brojima stabilizuje i ja bih isto volio da se ona stabilizuje, naravno, ali razlika ovim inflacijama dovodi do jednog velikog problema s obzirom na sledeće okolnosti. Pa prva stvar, prvo pitanje koje je vrlo, da kažem, važno za razumevanje odakle nama inflacija. Vi ste u poslednje vreme, ako se ne varam, intervenisali, kako sami kažete, na tržištu, na sedmodnevnim kupovinama i povukli ste negde oko 3 milijarde
evra u dinarima, naravno. Dinar u vrednosti je 3 milijarde evra sa našeg tržišta, što znači, ako gledamo da nam je bruto društveni proizvod Srbije negde okvirno malo više od 60 milijardi evra, negde bi to pravilo bilo da 10% toga, 6 milijardi evra gotovine, bi trebalo biti na tržištu. Mi smo povlačili, kako ja razumem, Narodna banka, ono što je bilo preko toga. Ako je 3 milijarde preko toga, 6 milijardi bi trebalo po pravilu da bude. Znači, imali smo 9 milijardi vrednosti dinara u gotovine na tržištu. Odakle toliki više? Mi smo preplavljeni devizama. Realno, jel? Imamo, sami kažete, veliki broj investicija, novac dolazi i tako dalje. I to s jedne strane imamo jednu okolnost, sa druge strane imamo okolnost ta da je naš rast bruto društvenog proizvoda negde oko 2%. Mi smo na poslednjoj sednici se zadužili oko 1,27 milijardi na različite načine, gde se kamate kreću od 6,25 do 9,8%, što i sami znamo, velika je suma zaduživanja, s obzirom da je rast bruto društvenog proizvoda 2%, ako bi hteli da imamo 2%, ako bi hteli da imamo takva zaduživanja u velikom broju, investicioni bilo kakva, onda bi morali da vodimo računa i da te kamatne stope po kojima se mi zadužujemo budu, školski primer, ispod 2%, ali to znamo da je sada nemoguće. I upravo dolazimo do još jedne stvari, da sada više nema jeftinih zaduživanja i da imamo zaduživanja koja su prilično za nas nepovoljna, sada nego ranije. Čak i sami kažete da reprogram duga u vašem izveštaju se radi tako što se sada zadužujemo po, nažalost, kamatnim stopama koje su 2% poena veća, to baš piše u vašem izveštaju, tako da sve to nas zabrinjava kako će to biti sledeće godine i da li će uopšte država uspeti da ispuni tu ciljnu inflaciju od 3,3% plus minus 1,5%. Ako imamo ciljnu inflaciju od 3%, a mi pričamo o inflaciji od 14%, to neki problem definitivno za nas pretpostavlja. Može da se promeni ta ciljna inflacija da bi bili realniji u tim našim planiranjima. Sa druge strane, prošle godine smo imali, kako smo govorili, finansijski savet je o tome detaljno informisao javnost, a i mi smo govorili u parlamentu prilikom usvajanja rebalansa budžeta, da imamo, da kažemo, veći prihod u budžet zbog toga što je povećana cena proizvoda i bila inflacija, pa taj PDV je bio veći. To je neki iznos bio oko preko 400 miliona evra, ako se ne varam, plus smo imali nenadano dobro neobračunatu prilivu budžet od sredstava naplate poreza na dobit, dakle, to je sve negde bilo oko, govorim figurativno, sada brojeve, ne znam tačan iznos, jer to je prošle godine smo radili, 800 miliona evra. Bili smo planirali da deficit bude 1,5 milijardi evra u našem budžetu, s tim što nismo očekivali da će imati veliki problem sa elektroprivredom Srbije i skakanjem u blokovima u termoelektrani, tako da smo tu napravili štetu za državu po proračunima koje je država dala, preko 700 miliona evra, i na kraju smo se zadužili još određenu sumu, tako da nam je ukupan deficit na kraju bio sa svim ovim nenadano visokim prilivom sredstava u budžet 2,4 milijarde evra. I onda kažete da prosto prati taj naš deficit koji imamo, određen nivo stranih investicija i da se to pokriva jedno sa drugim, ali sami znate da to nije tako, zato što ćemo mi i ove godine imati problem sa tim. Jer definitivno, ako računamo i ako smo u obračune stavili da ćemo obračunati povećanje inflacije kao povećanje sredstava koje će ući u budžet kroz PDV i druga primenja, u budžetska, onda na neki način mi sami računamo da nam inflacija pomaže za budžet, što ne bi trebalo da bude neko naše pravilo, jer ono što se kod nas dešava sada na tržištu, imamo problem sa, recimo, inflacijom hrane. Inflacija hrane kod nas je jedna od najvećih, oko 24%, dok na drugim delovima u regionu nije tolika inflacija hrane. Postavlja se pitanje, sad to je nešto, molim, mi uzimamo uvijek Mađarsku. Evo, recimo, odličan primjer, kolega. Prošle godine smo bili rekorderi inflacije u Evropi, ispred nas je bila samo Mađarska, ali Mađarska je radila depresiranje svoje valute, zar ne? Ona je radila depresiranje svoje valute zbog izvoza. Jeste, ona je radila depresiranje, mislim, to je tačno. Sa druge strane, mi radimo apresiju naše valute i dolazimo do toga da nama izvoz
za ljude domaće proizvođače predstavlja problem. Mi ako pričamo o izvozu, da se povećava, povećava se izvoz onih fabrika investitora koji su ovde otvorili strane investicije su dovoljne do otvaranja tih fabrika koje sada imaju svoje tržište i koriste svoje tržište da bi izvozili ono što ovde proizvode. To je jedna stvar, ali ono što pričamo o domaćim proizvođačima, oni su stavljeni u s jedne strane u jednu neravnopravnu utakmicu gde oni sada imaju pred sobom problem, pa kažemo, dosta deviza ulazi ovde, kao stabilan je kurs dinara, on apresira. Sa druge strane, inflacija u Evropi je za skoro 8% poena niža nego što je u Srbiji, to treba dostići da bi mogli da iznivelišemo tu mogućnost da naši domaći proizvođači mogu dobro da planiraju i da se bolje snalaze na svetskom tržištu i da bolje izvoze. Mislim da je to važno da kažemo. Uf, koliko pitanja, malo vremena. Na kraju, evo samo jedan primjer. Za 2022. godinu Narodna banka Srbije platila je 25 miliona evra za kupovinu dinara na raznim aukcijama. Prva aukcija je bila 5. januara 2022. godine, ona je bila velika, 120 milijarde dinara. Tada je kamatna stopa bila 0,5%. Posle toga, do avgusta, količina dinara koje se povlače opada i u julu dolaze nekih 5 milijardi dinara. To je tačno, jel? Prva aukcija u avgustu je bila 45 milijardi dinara. To je 9 puta više nego ovih 5 milijardi i tada kreće taj jedan stampedo koji pravi problem. Sa druge strane, kamatna stopa počinje blago da raste i mislim da je tu vaša velika odgovornost. Vi ste rekli da postoje različita tumačenja oko toga. Demokratska stranka vam kaže sa sledeće. Znači, pričali smo ozbiljno na našim odborima za finansije, između ostalo pomenem Srboljuba Antića koji radi dugo u Međunarodnom monetarnom fondu, da smo trebali ranije da reagujemo kao država i da povećamo te stope. Vi ste povećali u aprilu je negde oko 1%, malo više, pa onda 2% prelazi u avgustu, 3% u oktobru, 4% u decembru. Prosto zakasnili smo sa korekcijom na tom tržištu da povećamo te kamate, to bi doprinelo tome da se smanji inflacija i sami znate da je to tačno, tako da je to naše, da kažemo, viđenje koje je drugačije. Molim vas neki odgovor, neki vaš komentar na to. Smatram da je to dobro da dobijemo takvu vrstu komentara. I samo još jedno, gospodine Arsiću, imamo veliki broj doznaka, ogromne su doznake koje dolaze iz inostranstva. To znači da se ne smanjuje odlazak građana iz ove zemlje. I to je isto veliki problem. Tačno. To su činjenice. Zahvaljujem. Kolega Gavrilović, ja se sećam kad je referentna kamatna stopa bila 16-17%, inflacija 12%. To je baš u tom vremenu kad ste vi odlučivali o tom. Možete, naravno, naravno. 2011. i 12. pogledajte koliko je bila referentna kamata. Da, tad je Demokratska stranka sve odlučivala. Gospodine Gavriloviću, ja sam poslanik bila i ponosna sam na to što sam bila poslanik i što sam se uvek vrlo profesionalno odnosila prema svakom zakonu i izveštaju koji je dolazio i uvek sam se držala rešenja i suštine i nikad mi nije bilo teško da pohvalim dobar rezultat i dobro rešenje. I nikad se nisam služila drugačijim kvalifikacijama ili, ne znam, pričom rekla kazala, nego upravo ovako kako ste i vi rekli, imam pred sobom izveštaj. Baš zato zaslužujete da odgovorim na svako vaše pitanje, ali nemojte da mi zamerite direktnost. Ja sam ostala direktna osoba, pa ću vam reći da u vašem izlaganju postoje kontradiktornosti. Naprimer, samo dve ću uzeti. Jedna je, otkud ovoliki priliv deviza, a onda kažete velike su doznake i priliv stranih direktnih investicija. Vi ste dali odgovor na pitanje. Imamo strane direktne investicije prošle godine 4,4 milijarde, očekujemo da to dostignemo ove godine, imamo i priliv doznaka, koji je ranijih godina bio 3,6 milijardi pre nekih, na primjer, 4-5 godina, a sada on dolazi do 5 milijardi godišnje.
To znači da oni u inostranstvu pomažu svojim rođacima da žive i to ne mogu da smatram nikakvim viškom ako neko pomaže svojim rođacima, niti da to treba ni na koji način karakterisati kao negativnu pojavu, osim što treba, i to Narodna banka čini, uvesti sistem i evidencije i jeftinog prelaska tih novčanih sredstava iz ruke u ruku. Ali ne možete reći prevelika količina deviza, odakle je, a sami govorite odakle, a s druge strane kažete, a presiramo svoju valutu. Ne možemo mi da je apresiramo. Ovaj priliv deviza o kojim govorite, strane direktne investicije, sav taj priliv koji se pojavljuje preko menjača, preko doznaka, mi moramo da otkupimo da ne bi dinar previše apresirao, da ne bi previše jačao. On je za godinu 0,1 ojačao. Zato smo i kupili 2 milijarde, znači ja imam podatak uvek na dan, sa jutrošnjim danom, pre nego smo ovde došli, ovo nije podatak koji se iznosi, ali ovo za mene sveti dom. Kao što mi je Narodna banka svetinja i parlament mi je sveti dom. 2 milijarde i 815 smo mi kupili deviza evra do današnjeg dana, a jutro pre nego smo pošli još 30 miliona. I sad ću da odgovorim odmah na vaše pitanje, gde je ona pauza i onaj nagli rast, kad ste rekli. Prodali smo 390 miliona i neto kupovina je na današnji dan, na ovaj trenutak, 2 milijarde i 455 miliona evra. Ovih 390 milijardi prodatih, govorimo o 2023. Mi smo u 2022. godini, evo ovako, kupili 3 milijarde i 480, ali smo prodali 2 milijarde i 480 da bi održali povoljni ambijent i tu stabilnost. Postojala je pauza i u prilivu stranih direktnih investicija i u jednom, da kažem, bukvalno strahu stranih investitora i svih ostalih ulagača i u portfolio investicije koji su se pitali da li će Srbija da nastavi politiku stabilnosti, imali za to snage, imali sredstava. I mi smo od izbijanja sukoba u Ukrajini, a pre toga od oktobra meseca 19. imali početak problema energetske krize. I mi smo prilično deviza trošili da nabavimo energente. Pitali su se da li ćemo održati istu politiku. Ja sam odgovarala, kao što odgovaram na mailove stranih investitora, kao što moji saradnici i ja držimo sastanke sa njima i rekli, Srbija svoju politiku ne menja. To je politika stabilnosti, diversifikacije tržišta, izvoza, saradnje, izvora kapitala i ta politika ostaje i mi smo se za nju spremali. Ali niko vam ne veruje dok to i ne vidi. Ta prodaja deviza na tržištu, da uverite sve one koji treba da nastave da otvaraju ovde fabrike koja rezultiraju otvorenim radnim mestima. I da ovde samo napravim digresiju, pitam jučeg saradnika na projekciji srednjoročne inflacije, evo mnogo je njih bilo na tom sastanku, kažem Aleksandre Tomin, jedan saradnik, kažem, nešto si mi nasmejan danas, šta je bilo? Kaže, zaposlila mi se supruga. Da li vi znate kad za jednog čoveka u Narodnoj banci koja važi za stabilnu instituciju jedna plata, pa je srećan što mu se supruga zaposlila, ja ne pitam gde, jer tako i primamo ljude, tako se i oni svojim sposobnostima snalaze. Ali da bi se otvarala radna mesta i da bi neki ljudi dobijali posao i bili srećni što imaju sigurnost, strani investitori ovde otvaraju fabrike, ali samo kad jesu sigurni da je ovo stabilno poslovno okruženje. Taj period imali smo zastoj i u stranim direktnim investicijama, pa se tu vidi i ta razlika u dinarsko-deviznoj likvidnosti o kojoj vi govorite. Međutim, od polovine godine vi vidite tu razliku koja je evidentirana i, da vam kažem, taj priliv, mi sada imali smo u prvoj polovini godine
drastičnu razliku u rastu stranih direktnih investicija, zato što smo u 2022. imali taj međugodišnji zastoj, niže nivoe. Pa kad merite godinu na godinu, dođe, ne znam, 50% više u aprilu ove godine. Ja sam rekla, mi ćemo do kraja godine biti srećni i zadovoljni da imamo tih 4,4 milijarde, možda ćemo nešto i preskočiti, ali sam uverena da ćemo biti na tom nivou. Ali jesmo imali zastoj i te brojke to upravo i objašnjavaju. I jedno pitanje koje često, odgovorit ću i o inflaciji, ja sam to malo i u govoru načelnog tela već objasnila, da mi nismo, poput, na primer, jedne Nemačke, dozvolili da se momentalno rast cena energenata prelije na domaćinstva. Oni su momentalno pustili da se sve to dešava. Šta je rezultat toga? U Nemačkoj, na primjer, od januara do juna, znači 29. jun, ja sam navikla da govorim u mikrofon i da iza svega ostaje dokumentacija, 29. juna Reuters objavljuje o nemačkim bankrotstvima. Od januara do juna je bilo 8400 nesolventnih preduzeća, što je najveći procenat povećanja u više od 20 godina u jednoj Nemačkoj. Znači, oni su naglo i brzo pustili i cene energenata i ostalih namirnica, što Srbija niti je htela da primenjuje, jer nama je važno kao malo i otvorenoj ekonomiji da ne pravimo nagle zaokrete, jer želimo da ostanemo povoljna destinacija za ulaganje. Šta ovo znači? Evo, to ću, možda će vam se dopasti dalje objašnjenje, kako se govori zašto je ovoliki broj nesolventnih preduzeća otišao u bankrot. Loši uslovi potrošača, to znači da ni sami građani nisu mogli lako da podnesu veće cene energenata, pa su i kao potrošači počeli manje da kupuju, ali je i izdašna raspodela državnog novca tokom prošlih kriza kompanije učinila previše zavisnim od državnog novca. I ljudi su prestali da... Jedna nemačka stara privreda koja je privatnog karaktera, tržišna ekonomija, prestali su da se snalaze i navikli su se na tu vrstu, da kažem, anestezije koja se zove povoljan državni novac. Izvolite, uzmite izveštaj iz APR-a, proverite kolika je dobit, koliko je preduzeće u Srbiji bankrotiralo i da li jeste. Onaj ko potpisuje ovaj izveštaj, zove se Krediter Form, dalje vidi rast nelikvidnosti i u ostatku godine, jer će visoka inflacija i rastuće kamatne stope i dalje ometati nemačka preduzeća. Sad pominjete gospodina Antića, brzinu reakcije i kamatnu stopu. Šta se desilo u Americi sa brzim povećanjem kamatnih stopa? Koliko je banaka, i to baš onih kod koje su postojali računi start-upova, zatvorilo svoja vrata i delicencirano, jer nisu mogli da podnesu taj brzi, u jednoj velikoj i jakoj, jednoj od najvećih ekonomija, kakva je američka, nisu mogli da podnesu tako brz rast kamatnih stopa. I iskreno da vam kažem, možda, ja se izvinjam ovima što sam okrenula leđa, možda nije, ali meni jeste, živ sam čovek, trenutak da pomenem preminulog člana saveta, gospodina Stojana Stamenkovića, koji je zaista, što kažu, doajen ekonomske struke i svedok epoha od 90, ne od 90-ih, od Milke Planinc do danas. Kada smo održali komemoraciju povodom njegove smrti u Narodnoj banci, a u dogovoru sa njegovom porodicom, njegov sin mi je rekao, gospodin Stojan Stamenković je rekao da ste vi jedna hrabra žena i da on hoće da bude član saveta zato što zna da ste hrabri i odlučni i ne potpadate pod nikakve uticaje. Podsjetili ste me, što rekli stari vama na zdravlje, ja zaista jesam ne hrabra, nego jedna iskrena žena koja za ovu državu bi učinila sve, jer je ona za mene jedina, najbolja, najlepša i od najboljih učim i čitam svakog dana i ova ekipa koja je sa mnom
To je i njihov zadatak. Ivan je naš član saveta, zna kako mi razmenjujemo i kako taj izveštaj koji pred vas dođe, svaku zapetu, svaku tabelu zajednički analiziramo imajući odgovornost pred ovim domom, odnosno pred građanima koji su izabrali vas, da mi vama podnosimo račune. Šta znači danas biti hrabar? U ovo čudno vreme kada se lako izgovaraju kvalifikacije površne, jeste valjda hrabrost biti iskren i voditi se činjenicama. Ali to je jedini način na koji ja mogu i hoću da radim i nastavit ću tako da radim i da vam odgovorim još na jedno pitanje, ko je imao višu inflaciju od nas. 22. Rumunija imala 16,8. To je ono odmah dopuštanje da se cene energenata preliju na redovne cene, što je Srbija odložila želeći da olakša teret građanima i da privredi omogući da nastavi da radi. Poljska je imala inflaciju na nivou od 18,4%. Češka na nivou od 18%. Govorim o vrhuncima inflacije, pa i vi ste govorili o vrhuncu od 16,7%. Kad su u pitanju proseci, to je neka druga stvar. Ja sam spremna, evo ja ću na neka od pitanja da odgovorim, na primjer, posmatrajući 3 godine privredni rast, posmatrajući 3 godine dolazak stranih investitora, koji su najveći 100 i koliko je, na primjer, od 13,7 milijardi evra stranih direktnih investicija za 3 godine, koliko je država uložila. Bićete iznenađeni podatkom, što kažete država svojim novcem privlači pa dolaze ljudi. 13,7 milijardi je ušlo u zemlju, a znate koliko je to koštalo državu? 234 miliona evra. Da li je taj trošak vredan ovog što je ušlo za 3 godine? I zar ne mislite da bi bilo koja zemlja iz okruženja rado prihvatila taj trošak da ima ovaj priliv? A Srbija važi za zemlju koja privlači 2/3 od ukupnih stranih investicija na Zapadnom Balkanu. I sad kad medijsku pažnju dobije jedna kompanija koja je otišla, a među njima ima u ovih 13,7 milijarde na stotine onih koji su, na primer, od 100, samo ih je 24 sa investicijama između 50 miliona. Vrednost ulaganja 50 miliona. A znate kako je veliki broj onih koje ispod tog iznosa ulažu, što je za nas sigurnost, jer je to ta diversifikacija gde vi ne možete da osudite jednu firmu koja, evo, to je jedan od primjera koji je u javnosti bio mnogo eksploatisan, koja šije farmerke kad ima smanjene narudžbe iz Nemačke, pa ko je spreman da ulaže po cenu gubitka ili da bude dužnik banci ili da troši svoj kapital, to niko ne radi. Znači, hoću da vam kažem, vrlo lepo ste rekli, važna je interpretacija. I u toj interpretaciji ja nikad neću mešati dinare i evre, niti ću zameniti pik inflacije i prosek, ali ću vam reći da su prosto različite ekonomije i različite odluke donosioca ekonomske politike. Mađarska imala inflaciju 25,8. Ja ne želim da se ugledam na njih u tom smislu, jer smatram da u mojoj 63. godini sa iskustvom obrazovanja i praktičnim iskustvom, ali i političkim, moram uvek da sagledam široku sliku i da deci ovih mojih saradnika i svoje deci ostavim sveta obraz kao vama izveštaje, jer ja čuvam izveštaje iz vremena koje pominje gospodin Arsić i ja nisam zaboravila svoje poslaničko iskustvo, ali ću iskrenosti radi i istine radi reći. Vi niste bili poslanik Demokratske stranke u to vreme, ali ja jesam bila poslanik u parlamentu kada su hartije od vrednosti, blagajnički i trezorski zapise izdavali istovremeno Ministarstvo financija i Narodna banka, konkurišući jedni drugima svojim papirima, a s druge strane, neko ko se borio protiv inflacije, znači kreirao je pritisak na suzbijanje inflacije, istovremeno je kupovao te blagajničke zapise i na njima zarađivao. To u Narodnoj banci Srbije
nije moguće ni u najružnijem snu i mi koji radimo, počeo od mene sa ovoliko godina, znam da postoji papir koji niko neće gledati dobronamerno i da sve što ostaje iza nas, nikada ni jedan podatak nije skinut sa sajta, nikada nije promenjen, baze se otvaraju samo kad se desi tehnička greška da neko od nadziranih subjekata nešto promeni. Ali, želim da vam kažem da način kako se borimo protiv inflacije istovremeno znači da mi vodimo i računa o tome da zadržimo priliv stranih direktnih investicija, da sačuvamo radna mesta i da stepen reakcije centralnih banaka zavisi od odluka ljudi koji to sagledavaju. Da nije tako, onda bi mašine vodile Narodnu banku. Nisu Narodne banke i centralne banke, što bi rekla Christine Lagarde, oni piloti, kako se zove, avionski? Automatski piloti. Ne. Ja mogu da kažem da Evropska centralna banka prati američku, jer imaju i slične privrede. Mnogo me brine njihovo povećavanje kamatne stope zbog kredita koje naši građani imaju u evrima, jer ne želim da se iznos sredstava plasiran u stambenim kreditima ili u kreditima privredi blokira u problematične i nenaplative kredite. Jer, sećate se dobro, taj procenat je iznosio 23%, 2015. godine, mi smo ga sad sveli na 3%. I na dnevnom nivou u okviru finansijske stabilnosti kontrole banaka pratimo, zovu se, ne volim taj američki u srpskom jeziku da koristim, ali su to stage 1, stepenik 1, 2 i 3 rizika gde gledamo vreme otplate i eventualna kašnjenja svakog korisnika kredita želeći da sačuvamo finansijsko zdravlje ovog sistema, jer to je u stvari zdravlje jedne države. Ako vam kažem da Srbija ne jedan dan, jedan trenutak ne kasni ni u jednoj svojoj obavezi, ni prema jednom kreditoru i dužniku. Ako vam kažem da reagujem čak kad Bloomberg da nepotpunu informaciju, pa kaže prodato je samo 2,8 milijardi hartija dinarskih, a ne kažu da je jedino toliko bilo preostalo iz te emisije. Mi reagujemo, iako je to posao Ministarstva financija, ali možda nisu videli, a meni je istina iznad svega. Jer ne želim da se ništa okarakteriše neuspehom ako je nešto izvučeno iz konteksta i nije rečeno na pravi način. Da vam kažem, imamo veliko interesovanje za dinarske hartije od vrednosti u koje ne rezidenti ulažu. Zato uvek govorim, stabilnost je ta tačka u kojoj se spajaju interesi svih. Da bi porodica mogla da planira, da bi neko mogao da planira stvaranje porodice, da otvara biznis mali, veliki, kakav god, on mora da ima pred sobom izvesne okolnosti. Evo i ovaj deo ću oko uvezene inflacije. Javno dostupni podaci o rastu uvoznih cena i vode se u statistici spoljne trgovine. Mnogi od podataka i mi koristimo od drugih, ali su u našim izveštajima dostupni. Uvozne cene energenata u proseku su povećane za preko 100%, a uvozne cene materijala i industrijskih sirovina za 40% do 50%. I to su podaci iz 2001. 2022. I kad posmatrate u celini uvoz roba izražen u evrima, 35% tog izvoza je u stvari, tog uvoza je ono na šta vi ne možete da utičete. I kad vi meni kažete treba da dinar bude slabiji da bi neko imao bolji izvoz. A da li vi znate da li postoji i jedan jedini neto izvoznik? Nema ni jednog koji samo izvozi. Svako ko izvozi nešto, on mora da uveze. Đubri, najmanje, evo uzmemo poljoprivredu, jer je za mene strateške grane su energetika i hrana. Znači, da bi neko proizveo bilo šta od hrane, on mora da uveze s jedne strane gorivo, mora da uveze đubrivo. Koliko je u tome uvoznih cena koje su povećane, pa i uvozne inflacije, mi smo detaljno o tome izveštavali. A s druge strane, čak i kod prerađivača hrane, folija, ona kartonska ambalaža u kojoj pakuju
domaći, na primjer, paradajz koji kupe iz okoline Kragujevca, pa u Lidl donesu na prodaju, i on zavisi od uvoznih sirovina. I naš entuzijazam da će ta uvozna inflacija koja pada nama olakšati posao u smanjivanju inflacije jeste baziran na tome da se normalizuju i lanci snabdevanja, da se i cene energenata smiruju i cene ovih sirovina o kojima govorim. Ono što nas brine, i to sam iznela u svom govoru, brinu nas marže. Marže gde neko koristi situaciju gde vi vidite na kraju poslovne godine kroz APR, znate koje troškove ima, vidite da je njegov neto dobitak veći od troškova koje je imao. Šta sad ja kao Narodna banka mogu na to da utičem? Evo ovo što radim. Da javnom prozivkom utičem na one koji to rade, da to nije ni moralno, ni dopustivo i da će se njima kao bumerang vratiti. Jer, uvek ponavljam onu Walmartovu izreku, dva brata su osnovala Walmart u Americi nekada i svojim zaposlenima su govorili: vas ne otpuštamo i ne zapošljavamo mi, nego kupci koji kod nas kupuju. I ja zaista očekujem da kupci, kao i ja, vode računa gde je koja roba jeftinija i da ne dozvoljavaju onima koji ugrađuju svoje visoke marže, neopravdano visoke, i da zarađuju u ovoj situaciji kada, dobro kažete, da, hrana je imala najveći rast. Ali šta ja mogu tu da uradim osim da na međunarodnim standardima i na taj način merim rast cena, da ga tako evidentiram i prikazujem? Da li je dinar precenjen? Konkurentnost domaće privrede se ne podiže kursom, nego produktivnošću, podiže se pre svega povoljnim uslovima poslovanja, ali i postignutom makroekonomskom i ukupnom finansijskom stabilnošću. Te epizode kada je pojedinim lobijima bilo lako da izdejstvuju tu vrstu podrške izvozu, mi rezultate, odnosno posljedice takvih epizoda imamo evidentirane, izmerene i nikad ih ne bi preduzeli. Zato što ne postoji neto izvoznik koji ne koristi uvozni proizvod, a ako koristi uvozni proizvod, on mora da shvati da ako je samo njemu dobro, a ostalim učesnicima u ukupnom životu nije, da ni on ne može dugo da traje. Znači, svako od nas svoje odluke u bilo kojoj oblasti života, u ekonomiji pre svega, Mises je o tome govorio, donosi kao svrsishodno ponašanje. Moje i vaše i bilo čije odluke u ekonomiji oblikuje poreklo, iskustvo i okruženje. O iskustvu hiperinflatornom neću da govorim, to je strah od koga i Nemci danas drhte, a Boga mi, mi u Srbiji ne možemo da zaboravimo. Okruženje. Pa ne možemo mi, a da ne pomenemo uveznu inflaciju ili da ne znamo šta se dešava, jer je svet toliko isprepletan. I sve što se dešava u svetu utiče i na nas. A kad kažem poreklo, govorimo o državi u kojoj živimo. Srbija ima svoje određene specifičnosti koje mi na najbolji način i rekla bih najmanje bolan pokušavamo da usmerimo u najboljem pravcu. Sve to imamo na umu kada donosimo odluke o kojima govorimo i taj pokušaj da mi stimulišemo izvoz deprecijacijom dinara, ja ću da vam samo brojkama ovako objasnim. U trenutku kada vi govorite da je dinar precenjen, izvoz, neki se ja rekao da nije on ko kaže da je precenjen, taman posle. Kad mi nađete tu rečenicu gde piše da ja ću pojesti taj papir. Piše precenjen, ima podatak koji kaže. Znači, licitacije tipa dinar treba da vredi od 150 do 160 dinara, onih ljudi koji žele medijsku pažnju, proglašavajući sebe za ekonomske analitičare, ja mislim da, gospodine Gavriloviću, to nije način na koji treba vi i ja da razgovaramo. Evo ja ću ovako da vam kažem.
U posle, ne mogu tu da budu različite, mogu da budu mišljenja, ali jedno je mišljenje ono ko sedi sa strane i gleda šta ja radim. A drugo je odluka mene koja potpisujem svakodnevno ono što utiče na kupovnu moć građana. Evo ovako to izgleda. Neću ja za godinu ni jedan incidentni podatak da koristim. U poslednje tri godine povećali smo izvoz roba i usluga sa 23 milijarde iz 2019. na 38 milijardi 2022. godine. Šta vi možete na ovo da kažete? Sa ovakvim stabilnim dinarom i u ovakvim uslovima mi imamo povećanje izvoza. Ne nego za period od 2019. do 2000. mi imamo rast sa 23 milijarde evra na 38 milijardi evra. Ne, ne, izvoz se ne poredi, inflacija se poredi međugodišnje i rast, a ovo su apsolutne brojke u kojima merimo vrednost izvoza. Znači, ne može niko da kaže da je dinar precenjen, on prosto odgovara makroekonomskim fundamentima, osnovima koje ima srpska ekonomija. Da je dinar precenjen, pa rekoh vam malo pre, da li bi na desetine investicionih fondova i banaka kupovalo dinarske hartije? Pa da li vi smatrate da neko od tih ko licitira vrednošću 160-150 treba dinar da vredi, jeste upućeniji, obrazovaniji, taj ko daje izjavu na televiziji ili ovaj ko ulaže svoj novac? Ko donosi odgovorniju odluku? Pa ja mislim onaj ko ulaže svoj novac u dinarske hartije Republike Srbije, što je i poverenje, ali i dokaz da u vas, da vas najviše poštuje onaj ko svoj novac ulaže u vas. Tako da, mislim, ja se bojim da vas ne udavim, ja ću sutra moći ovaj da govorim bez obzira na... Znači, ne postoji, verujte mi, ne postoji pitanje na koje nemamo odgovor, ne izgovor, nego odgovor, a obrazloženje za svaku od odluka ja ću rado da vam dam u meri u kojoj moj prijatelj Veroljub i ovde predsednik odbora za financije, mislim, ja preterujem izgleda sa ovaj testiranje njegovog strpljenja dužinom odgovora. Evo, ja ću ovde da završim. Zahvaljujem guverniru. Samo trenutak, dobit ćete repliku. Zbog važnosti teme i svega onoga što kakvom trenutku je i srpska ekonomija, i privreda, i javne finansije, i finansijsko... Kažem, zbog trenutka u kome se nalazi srpska privreda, srpske javne finansije, srpski monetarni finansijski sistem, biću malo tolerantniji u primjeni poslovnika da bi članovi odbora pre svega dobili kvalitetne informacije od predstavnika Narodne banke Srbije, bez obzira kako oni žele da ih tumače i bez obzira na političke razlike koje imamo. Nemojte mi to zameriti, ali smatram da u ovakvim trenucima i naši poslanici, a i javnost treba da budu ispravno informisani. Pravo na repliku, narodni poslanik Miodrag Gavrilović, do 2 minuta, izvolite. Znam da imam 2 minuta, naviko se mi najkraće. Drago mi je da smo se složili oko toga da je dobro pričati otvoreno, vi ste jedan od retkih koji dolaze u Skupštinu da otvoreno priča, to moram da pohvalim, i niste me dobro razumeli. Nije Narodna banka kriva za sve ovo. Ja sam izdvojio 2 stvari gde ste mogli ranije da intervenišete, lepo sam ukazao na koje stvari mislimo, ali kada kažemo da ima, kad sam ja rekao da ima previše deviza u zemlji, ja hoću da kažem sledeću stvar. Evo vam primjer, pošto pričamo zajedno objedinjeno sa 22. 23. Mi smo imali ugovore po kojima smo se sada zadužili. Primjer ću vam navesti jedan. Zašto mislim da ta prevelika količina deviza dovozi do problema? Vidite sad ovako. 70 miliona evra smo se zadužili da napravimo 3 objekta za parkove u Nišu, Čačku i Kruševcu, tehnološke parkove. 31.864 neto kvadrata treba se napravi. Kad se to podeli, to je 2.183,5 evra po kvadratnom metru. Ministar za građevinarstvo, za građevinu je, Vesić je rekao na sednici Skupštine, sam je izgovorio da je cena prosečna, normalna, za izgradnju 1 kvadratnog metra 700 evra.
ne mogu, a da ne sumnjam i da kažem da je to tri put, ja se izvinjam, ovo su ja najnormalnije, bez ikakve zadnje namere, da je rekao da je cena 2000, razumeo bi, rekao je sam 700. Ovo je osnov da mi razmišljamo da tu postoji jedan ozbiljan koruptivni način razmišljanja i dovodi do baš toga, previše deviza u zemlju koje u mnogo manjem delu i procentu dolazi do tržišta i do građana, nego se zadržavaju negde gde se ne mogu iskoristiti i nisu u funkciji. I zbog toga dolazi do ovih problema, i zbog toga dolazi do inflacije, jer i zbog toga dolazi do depresijacije, odnosno apresijacije dinara. I još, imam još 10 sekundi, ali što se tiče cena električne energije, odnosno električne energije i nafte. Nafta nam je, cena nam je najveća u okruženju, a električna energija će porasti 8% u 1. novembra i 8% 1. maja sledeće godine. To je dogovoreno sa MMF-om. Na te izazove morat ćemo nekako da odgovorimo. Hvala. Samo trenutak. Lako dobit ćete svi i reč i pravo na repliku i sve ostalo. I mene je ova diskusija jako zainteresovala. I nemojte, ja molim kolege članove odbora, znate, ako mi dajemo neki saglasnost na neki zakon kojim se Republika Srbija zadužuje, a pogledate i nominalni procentni dug Republike Srbije, onda imajte u vidu da se nešto od kredita vraća. Znate, ne zidate vi samo kredit, nego ga i vraćate. A to, pa vi to, pa znam da znate, ali vi predstavljate baš na taj način, da samo podižemo kredite. Znači, samo da podižemo kredite. I ja bih samo još jednu stvar hteo da primetim, pa ću dati reči guverneru i tako dalje. Sledeće, to je ta polemika oko toga kakav treba da bude kurs dinara. I pojavljuju se, mogu da kažem, ja ću biti slobodan, ja nisam guverner, ja sam narodni poslanik, određeni mangupi i špekulanti, koji preko sredstava javnog informisanja pričaju kako je naš dinar precenjen. Evo, imamo dokaze koji su isključivo finansijske prirode da to nije tako, jer čim vam raste izvoz, znači da vaš dinar, da je vaša privreda konkurentna. To je jedna stvar. Druga stvar je, jedan zanimljiv podatak je guverner rekla, da je samo 30% kredita u dinarima, da je odnosno 70%, jedna trećina, ja se ispravljam, znači 66% naših kredita koje imaju privreda, građani, sve ostalo je u evrima. Neko se zaduživao sa 2-3% pre godinu dana, zavisi od namene kredita, njegove ročnosti, njegove solventnosti, do čak 6% koji su potrošački i tako dalje. Sada ti isti krediti, dodajte još 4% poena. Znači, sad su od 6 do 10. A zatim, 6 do 10 su u ovom trenutku, nešta piše tamo, Euribor je danas preko 4%. Preko 4%. A prošle godine je bio 0. A 0 se računao u kreditima. E sada uzmite, pa na tih 10% dodajte denominaciju dinara od recimo 5%. Samo 5%. Tog trenutka kredit koji ste podigli prošle godine plaćate sa kamatom od 15% zato što vam zarada jeste u dinarima. A onda uzmite, pa malo izračunajte posledice po privredu koja ima takve kredite, jer će sada da radi za banke, a ne za svoj profit i svoj razvoj. Pa onda računajte stanovništvo, koje sad opet ima skuplje kredite, pa će čitave plate, kao što je bilo 10. 11. i 12. da mi odlaze na rate kredita, umesto u potrošnju iz koje se finansira realan sektor i država. Jako je opasno igrati se sa kursom, a da to nema zaista bilo kakvu opravdanost. I zato sam i rekao, i ponovit ću, ti koji se prave mnogo pametni oko kursa dinara, ne mislim na vas, kolega Gavriloviću, najobičniji su mangupi i špekulanti. A sad pravo narodna...
Čekajte samo redom, guverner do dva minuta sada ovaj put i posle toga dobije poslanici reč i ja ću zamoliti guvernera da što poslanici postave pitanja da se zapiše i u jednom obraćanju. Osim naravno ako ne bude zaista bilo velike potrebe. Izvolite. Evo ja ću vrlo pažljivo slušam, to je moj način rada, tako poštujem ljude. Kažete, niste vi u Narodnoj banci krivi, a ja vas pitam, a šta je krivica? Kažete, čija je to krivica? Previše deviza, visoke devizne rezerve, a ja vam kažem, devizne rezerve su iz priliva stranih direktnih investicija, da iz doznaka, ali iz izvoza. I hoću da ponovim, rast izvoza je toliki da od preko 13 milijardi SDI-a, znači od 2020. do danas, nepuna znači tri godine, otišlo je u izvozno orijentisane sektore više od polovine, a blizu 5 milijardi u prerađivačku industriju. To pokazuje i broj zaposlenih, na čemu sve vreme insistiram, u prerađivačkoj industriji, pa je tako nedavno u toj oblasti radilo oko nešto manje od 400.000 ljudi, a danas je taj broj preko 500.000 ljudi. To nije aproksimacija anketa, to su podaci. U privatnom sektoru u celini nekad je radilo oko 1.035.000 ljudi, 1.350.000 ljudi, a danas je taj broj 1,75 miliona. Ljudi, to je 400.000 ljudi više zaposlenih u onom što se zove srpska ekonomija, od čega je polovina u izvozno orijentisanim granama. To je nešto što želim da kažem. A, Vesić, nemam potrebu ja da branim Vesića. Ali moramo da budemo precizni. Ako nešto košta 700 evra po kvadratnom metru, to nije puna informacija. Da li je to u kom stanju, opremljeno, za koju namenu, pa vi znate da je neka siva gradnja najjeftinija, ali treba opremiti prostor, ako je, govorili ste o tehnološkim parkovima, ali tako? Jeste govorili o tehnološkim parkovima? Pa izvinite, tu je oprema najveća. Ne znam, ali vam tvrdim da od 700 do 2100 ni jedan čovek ne bi napravio takvu grešku. I kad vi kažete negde se devize zadržavaju, ma gde se zadržavaju kad ih evo prikazanim? Znači ne može u Narodnoj banci, završavam, ni jedna jedina cifra, dinar, evro da se prikaže, a da to jeste nešto što neko uslovno kaže štampanje, primarna emisija, jer papiri koje vi gledate, dubinski gledar, MMF kao kontrolor, spoljni revizor i rating agencije, svi oni koji se bave nama određujući gde je nama mesto u svetu, vrlo verzirani i stručni ljudi, i zar vi mislite da mi možemo da nešto knjižimo ili uradimo, a da to negde nije evidentirano? To je prosto nemoguće. Ozbiljni smo ljudi, a i ozbiljna smo institucija. Čutim. Gavrilović, evo ako se dogovorimo nešto. Daću vam još jedan krug reći, samo ne 10 minuta, nego 5, ali da damo malo priliku i drugim kolegama. Evo, sat vremena već diskutujemo. Koleginica Ekres Rozalija, izvolite. Hvala lepo, predsjedniče. Ja se zahvaljujem i čestitam guvernerki što je uspela ovih 7 tačaka dnevnog reda da tako sadržajno sažme. Jeste je dodala narednih pola sata, ali kao što nam je predsjednik rekao, to je bilo jako korisno i za nas poslanike, a i za građane. Da, edukativno. Bank, kao što smo čuli, a tome i svedočimo da je bankarski sistem Srbije stabilan, da su depoziti građana i privrede sigurni. Štednja stanovništva raste iz godine u godinu, što je pokazatelj poverenja u održivost i bezbednost finansijskog sistema. Danas štednja građana, vi ćete me ispraviti ako grešim, štednja građana danas sveukupno iznosi oko 15 milijardi evra,
pri čemu je štednja pretežno devizna, naravno dominantno u evrima. Gospođu guvernerku želim da pitam, da li smatrate da ovako visok nivo štednje građana može doprineti diversifikaciji tržišta kapitala, to jest da sa aspekta izvora finansiranja, da li bi mogao deo ove štednje biti uložen kroz takozvane narodne obveznice u infrastrukturu, u škole, u bolnice, u zelenu agendu, dakle u oblasti koje podižu kvalitet života građana. Naša privreda u prethodnih nekoliko godina beleži privredni rast kao i rast stranih investicija, a razvijeno tržište kapitala dodatno može da podstakne rast privrednih aktivnosti i standarda građana. Analize Evropske banke za obnovu i razvoj govore da napredna tržišta efikasnije usmeravaju svoju štednju na tržište kapitala nego što to Srbija čini. Da li delite mišljenje da je opravdano omogućiti kupovinu državnih obveznica našim građanima koji bi na ovaj način mogli da finansiraju i deo javnog duga naše zemlje? Naime, ako je deo javnog duga u rukama naših građana, onda to obezbeđuje stabilnije finansijsko tržište i za vreme ekstremnih događaja, kao što je pandemija ili čak rat u okruženju. Sa druge strane, bolje je platiti kamatu našim građanima koji veruju u našu politiku i kupuju državne papire i koji će njihov prinos potrošiti u zemlji nego prodavati ih možda, i vi ste koristili reč da ili kolega inostranim spekulantima možda ih prodavati, a Veroljub je koristio reč spekulanti. Dobro, nastavit ću. Susedne zemlje, na primer Mađarska, već nekoliko godina praktikuju takav način kupovine, to jest prodaje državnih papire, i time uspela da zaustavi rapidan rast cena nekretnina. A bilo bi lekovito i za naše građane kada bi vrednost svoje ušteđevine mogli sačuvati i na ovaj način, a ne samo kupovinom nekretnina kojima cena uz povećanu tražnju i dalje enormno raste. Zahvaljujem. Zahvaljujem koleginici Rozali. Reč ima Đorđe Stanković, izvolite. Hvala puno, predsedniče. Moram da priznam, bilo je dosta agresije u ovom vašem nastupu, mislim na vas, gospodine Arsiću, s obzirom na to da ste konstantno određenim imenima, mangupi ili kako god špekulanti, nazivali ljude koji imaju određene zaključke prema našem kursu. I ja sam ovaj izveštaj naše guvernerke podelio u četiri neke... Kolega, nisam mislio ni na jednog kolegu. Ne, okej, an general, pa dobro, ali sad, zato što hoću da se nadovežem na to, a onda automatski imam utisak da ću biti nazvan mangupom ili špekulantom, pa zbog toga samo naglašam, ali nije važno, neću da se... Ne, pa dobro, evo zašto. Ja inače smatram da jeste veštački održavan kurs dinara i smatram da to nije stvar koja... Dobro. Da ga pustimo da bude 70-80 euro i da vidite kako se... Znate kako, ako mogu da imam svojih 10 minuta, pa posle vi slobodno po pola sata, kao što ste navikli. Ali zaista smatram da je kurs dinara u ovom slučaju veštački održavan na 120 ili ti ispod 120, a da realan jeste od 30 do 50% veći u odnosu na ovu situaciju. Evo, sad ću vam reći zašto ja smatram da je to takva situacija. Prvo, vi ste pominjali lobije. Ja smatram da postoji taj uvoznički lobi kome odgovara ovakav kurs dinara. S druge strane, smatram i da šminkanje mikroekonomske politike takođe ima svoju ulogu u celoj priči.
Iskreno, ajde samo da pogledamo cene hrane koja dolazi iz inostranstva. Evo, mogu samo da dobijem objašnjenje kako je to moguće da u DM-u ili u Lidlu hrana koju kupujemo mi u dinarima košta 30% više nego što košta u Nemačkoj. Evo, ja vam garantujem da je tačno, daću vam i primjer, ali nije sad to sporno. Onda imamo robu. Da li je to tehnički, da li je to tehnički uređaj ili je roba generalno, koja je takođe skuplja u našoj zemlji nego u inostranstvu. Kako je to moguće? Kako ja to u Grčkoj ili Nemačkoj mogu da kupim jeftinije Levi's farmarice nego što mogu kod nas? To su marže ili opet taj kurs dinara koji je drugačiji nego što je realan? Sad, zašto vam navodim te primere? Pa smatram da u tom smislu vi sve ovo radite kako bi se predstavljao jedan rast prosečne zarade i u ovom slučaju da plata, evo sada dostigla 705 evra prosečna, je tako, 84.000 ili više dinara. Ok, 735, još bolje. E sad kada bi hipotetički taj kurs dinara bio možda realniji, ona bi u suštini bila manja, odnosno taj iznos u eurima bi bio manji. Međutim, mi ne živimo u eurima, mi živimo u dinarima. I mi sve što kupujemo u ovoj našoj zemlji, kupujemo u dinarima, a utoliko smatram da, ne znam da li ste svesni, ali verujem da jeste, je način života bar za trećinu gori, odnosno za 30% skuplji nego što je bilo pre 3 godine. To jeste, da kažem, uzrok i inflacije, ali i činjenica da se na ovaj način održava ovaj kurs dinara. Evo sada, kao primer, ja smatram da potrošačka korpa koju imamo da je 50 ili više hiljada dinara, nije nešto što je realno za platu koja je u ovom slučaju 84.000 prosječnu. S druge strane, imamo da su cene kredita ili onaj ko nema nekretninu nego plaća kiriju porasle za 30 do 50%. Naravno, one sad neki blagi pad beleže, ali suštinski to je isto nešto što je uticalo na taj način života. I naravno, tu imamo povećanje troškova i obrazovanja i prevoza i tako dalje i tako dalje. E zašto sad kažem da mi živimo u dinarima, ne u eurima? Pa zato što mi, ako ćemo da pričamo realno, jedna porodica bi trebala da ima oko 200 do 240 hiljada dinara da bi preživela mesec. Ne moramo sad to da vezujemo za euro. Da li je to 2000 ili 1500 evra, nije važno. Poenta jeste u tome da mi to trenutno imamo nedostižno. Na kraju krajeva i dalje imamo povećanje cena svih energenata. I to je nešto što očigledno nismo sigurni kad će stati. E zato taj kurs jeste važna prva tačka kad se onda vezujemo na ostale, a to jeste inflacija. Mi u tom smislu smo nakon Turske i Mađarske tu u predelu Evrope apsolutni šampioni i po pitanju inflacije hrane i ostalih stvari. I u suštini mislim da jeste naša inflacija mnogo veća nego što se predstavlja. Apsolutno. I da su u tom smislu naši građani u lošijem položaju, ali da se sve predstavlja kroz neku vrstu razvoja i u ovom slučaju ljudi primećuju da imaju manje para i da jednostavno je sve teže živeti. Mi imamo situaciju, evo, pominjali ste i zapošljenost koja je veća i broj zapošljenih u privatnom sektoru. Ja da vam kažem nešto, svaka čast, smatram da jeste važno da svi budu zapošljeni, ali smatram da treba i da žive od te zarade. Znači, na kraju krajeva, da ako zarađuju u toj Juri ili u nekoj drugoj fabrici, ja pričam o jugu Srbije, na kraju krajeva smatram da je jug možda i najviše pogođen posle vlasti SNS-a, zato što je na najlošem položaju nego ikad. U toj Juri ili Šinvonu, kako god, dobiju platu od 500 do 600 evra, možda i manje. I vi u toj situaciji ne možete s tom platom da preživite, a kamoli da prehranite porodicu. Tako da, smatram da u toj situaciji inflacija je jako pogodila i to zapošljenost ne može da reši a priori, nego jednostavno moraju plate da imaju realnu vrednost. Realna prosečna plata u Srbiji treba da bude 1000 evra, ne 700 ili u ovom slučaju 735. A bit će, ali bojim se da će tada inflacija da pojede i tu razliku koja će se desiti umeđu vremena. E sad, da ne bih dužio, pošto imam utisak da će biti tu i odgovore, i ja sam čuo veći deo odgovora na sve ovo što pričam, ali važno je da ne mislite da će neko da se, da kažem, predomisli ako vi ispričate vašu priču. Verujte mi,
pažljivo sam slušao, iako ste bili okrenuti prema mom kolegi Gavriloviću, ja smatram da ste trebali nama svima da se obraćate, jer ja sam iskreno se trudio da vas sve vreme gledam i slušam, a drugačije to izgleda kada vam gledam leđa. Što se tiče nekih komentara, nema problema, što se tiče komentara, moram da priznam, bili su mi simpatični neki komentari kad ste rekli može li čovjek da bude prebogat, a vezalo se za komentar količine deviznih rezervi, tako je. Opet moram da se vratim na građanstvo, ja nisam siguran da li mi to kao građani osjećamo, odnosno ja se, iako sam narodni poslanik, osjećam građaninom jer živim u Nišu i ljude oko sebe vidim kako žive. Ja nisam siguran da to njima znači. Evo, vi ste to rekli i svaka čast, ali to ja smatram da mora da se bolje predstavi da bi ljudi znali da je to pozitivno za nas. Odgovornost za ovu situaciju ipak ima Ministarstvo finansija, znači vi ovde jeste neko ko obrazlaže i predstavlja, ali kada pričate o porastu zlatnih rezervi, to je isto kao što ste rekli može li čovjek da bude prebogat. Ali znate šta je u toj situaciji? Mi sad imamo rast zlatnih rezervi, a imamo situaciju da u stvari to zlato koje kupujemo, kupujemo od Kineza koji u suštini su preuzeli naš rudnik Bor. I automatski imam utisak kao da mi sami svoje zlato kupujemo, ali tako? Koje oni proizvedu i prodaju nama. Jednostavno, to su sve neke situacije u kojima građani nemaju ništa od toga, a na neki način opet uslovi života i način na koji imamo, da kažem, mogućnost da preživimo iz meseca u mesec nisu adekvatni tom nekom velikom preporodu Srbije. Krediti, evo to ste pomenuli, gospodine Arsiću, evo ja imam kredit za stan i znam kakva je situacija sa Euriborom, jako pomno to pratim. Znate kako, mislim da je i to, eto, to možda guvernerka direktno može da utiče možda na naše banke, koje su, ja mislim, u ovoj situaciji ozbiljni profiteri po pitanju kredita koje imaju kao situaciju, odnosno da jednostavno na, evo, 20 godina kredit čovjek koji podigne 100.000 evra, u ovom slučaju mora da vrati između 70.000 i 80.000 evra. Ako matematika trenutno sa ovim Euriborom dobro predstavlja. Što je u odnosu na ostatak Evrope daleko manje, odnosno daleko više u odnosu na ostatak Evrope, a tamo je daleko manje. Mislim da se ovde takođe često pravi paralela da Nemci imaju probleme u ovoj ekonomskoj situaciji i da teže žive. Znate kako? Da, oni teže žive, ali imam utisak kao da se ovde predstavlja marketinški ta stvar, kao eto i Nemci će da propadnu, pa onda nije strašno što i mi imamo malo teži koncept. Mislim da to mora da se razgraniči. Znači, da se razumemo, Nemačka ima apsolutno najbolje uslove za život u Evropi, a Evropa je najbolje mesto za život na ovoj planeti. Tako da, bojim se da nije dobra paralela. I ono što za kraj mogu da kažem, ja bih vas molio, iako smatram da će to svakako biti odluka jednog čoveka, ali da u situaciji kada budu došli izbori, tu jednu sramnu kupovinu glasova koja se desila prethodnih nekoliko puta i davanjem novca iz helikoptera... Zahvaljujem kolega, izašli ste iz teme dnevnog reda. Ne, neću da vam vratim ništa. Završili ste, kolega. Deset minuta je proteklo. A mislite da vam vratim tih 15 sekunda? Evo, nije problem zatražiti ponovo. Evo, ajde. Zatražite ponovo tih 15 sekunda. Ali vas molim da budete u temi. Nema potrebe. E, dobro, kolega, pošto ste me spomenuli nekoliko puta, znate li vi šta ste rekli? Vi ste upravo sami sebe demantovali. Prvo ste govorili da je kurs dinara precenjen. A onda ste... Veštački. A onda ste rekli sledeće. Da je život u Srbiji poskupeo i da treba da znamo kolike su rate kredita. A znate kolike bi vam rate kredita bile da dinar nije veštački, kako vi to kažete? Ili... A znate to? Ili druga stvar, kolika bi vam bila kirija u dinarima da je dinar manji? Pa čekajte, stanite, ali vama svaki put kad se dogovarate, što je jednim delom zasluga kada ste vi vršili vlast, jeste da se sve dogovara u devizama.
Pa vi ste imali 10-15 godina, zato i pričate stvari o kojima vrlo malo znate. Sad ću da vam kažem nešto. Spominjete bankarski sektor. Znate vi kako je bilo 2009. i 10. u Srbiji sa bankarskim sektorom? Znate da su vam banke same podizale kamatu? Padao je Euribor. Padao. A kamate su u Srbiji rasle. Ne znate? Padao je Euribor, Evropska centralna banka je snižavala Euribor, ja mislim da je 2009. 10. je bio blizu nule, a kamate u Srbiji su rasle. Šta je tad radila Narodna banka? Zašto tad nije intervenisala? Vi sada tražite da Narodna banka, a preko puta mene sedi osoba koja je itekako prvo zaslužna za prvi zakon, iako je bila tad narodni poslanik opozicije, zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga, pa smo ga kasnije menjali kroz sve ove periode i rekli smo, ne može više banka da menja svoju maržu sama, bez saglasnosti druge strane, osim ako je promenljivi deo regulisan i nezavistan od volje same banke. To ti je Euribor, to je naša referentna kamatna stopa, to je Belibor. Znači, predvideli smo da banke moraju da rade tržišno. Druga stvar je ta što se i banka zadužuje na nekom tržištu i zadužuje se u evrima po toj kamati koja se zove Euribor. Ako je rešila da ima fiksnu kamatu koja se ne vezuje za Euribor, to je njen poslovni rizik koji je ona prihvatila. A do 2012. poslovni rizik za banke nije postojao, već se isključivo prevaljivao na korisnike kredita, što je dovelo do 555 gubitaka radnih mesta dnevno. Grad veličine Loznice. Mesečno smo gubili na inflaciju, što je zatvorilo skoro sva preduzeća, što je oteralo radnike da rade na crno. Zato što ko je u toku jedne godine započeo ratu kredita sa 40.000, završavao je na 110. Te u istu godinu. Pa kada govorite o tome kako Narodna banka treba da se ponaša, ja vas molim da pitate malo starije kolege koji nisu imali 10 godina 2010. godine, da vam oni objasne kako to izgleda kada Narodna banka ne radi svoj posao kako treba i da uporedite sa sadašnjim trenutkom i ovim vremenom i da vidite rezultate. One uporedive, one dokazive. A to što imate manjak životnog iskustva, razumem da može čovjek da pogreši, ali nije opravdanje za jedno totalno neznanje. Moguće. Na osnovu odluke Narodne banke Srbije iz 2015. godine, banke su vratile korisnicima koje su naplatile jednostranim promenama kamatne stope 6 milijardi dinara. Na osnovu mišljenja Narodne banke iz 2021. prilikom prevremene otplate kredita korisnicima, vratile su i umanjile dug i do 5 miliona evra godišnje. Zaslugom, odnosno našim radom. Pojedine supervizorske mere dovele su u poslednje 3 godine do otpisa duga prema korisnicima u iznosu od oko 756 miliona dinara. U poslednje 3 godine direktni pozitivan efekat za korisnike, čije su pritužbe bile osnovane, iznosi oko 74 miliona dinara godišnje. Vratimo od tih banaka na koje možemo i treba da utičemo, jer ne žmurimo na to što rade. Ali ovih 6 milijardi dinara po osnovu koji je pomenuo Veroljub, ja mu se vrlo zahvaljujem na tome, je cifra koju nikada ni jedna Narodna banka nije učinila, niti rukovodstvo pre nas. Jedna smo od malobrojnih zemalja koja je regulisala i javno oglašavanje banaka da ne varaju klijente time što kažu kredit bez kamate. Mi smo banke primorali da efektivnu kamatnu stopu prikazuju i da i mi o njoj imamo informaciju da bi građani mogli da se o tome informišu, a neku reklamu ne mogu da puste dok je mi ne odobrimo
jer nećemo da reagujemo naknadno, nego reagujemo preventivno. I drugo, kad kažete za Bor, najkraće moguće, i kad je bio RTB Bor, Narodna banka Srbije je plaćala proizvođaču, domaćem tada, tržišnu cenu zlata. Jer mi nismo neko ko ekspropriše zlato koje se proizvodi u Srbiji, nego preduzeću koje radi njegovu eksploataciju i koje ga nama u polugama isporučuje, kao onda, kao danas, plaćamo berzansku cenu. Samo da znate, nije to Narodne banke zlato, to je zlato preduzeća koje se time bavi, a da bi se bavilo time, ono ga je ili u ono vreme kao društveno preduzeće posedovalo ili ga je kupilo u procesu privatizacije kao što je to uradio Zijin. Tako da i kod prebogatosti, kad kažete čemu služe devizne rezerve, pa po definiciju zove se devizne rezerve. I znate kako merimo da li su adekvatne? Za koliko meseci uvoza energenata mogu da služe? Za koliko uvoza lekova mogu da služe? I za koliko meseci uvoza energenata mogu da služe? Kad kažete građani ne znaju šta je, pa šta nam je važnije? Nego da možemo da sedimo u toplom kad je zima, kao što smo sedeli i kad je bila najveća energetska kriza, da možemo da kupimo lekove koje nam država obezbedi i da možemo da zaista kažemo nećemo se naći u mraku i drago mi je da ste mladi i da to niste doživjeli, ali ima nas koji pamtimo i to vreme i zato se devizne rezerve zovu devizne rezerve. Zamislite, vi imate neki crni fond sakriven za ne daj Bože, za roditelje, za odlazak u bolnicu, za lekove i dođete i odete, ne znam, u provod sa devojkom, suprugom. Pa vi ste promenili namenu tih sredstava. To je fond koji se zove crni za neke nesrećne dane i ne ide da se potroši bud zašto. Tako i mi stvaramo te devizne rezerve i da znate, nemoj da nekome ostane nedoumica. Ono što država uzima kao zaduživanje, portfolio za svoje namene, nijednog trenutka se ne nađe na tržištu i nisu to intervencije gde mi kupujemo devize. Narodna banka Srbije je agent države Srbije i to se završava direktno, mimo tržišta, po zakonu i nijednog trenutka se ne pojavljuje na međubankarskom deviznom tržištu. I slobodna sam da na te dileme koje imate u svako doba damo i pisani odgovor. Tako brzo pričam da me ne prekine. I još jednom se izvinjavam za ono, ja pričam sa čovekom. Gospođo... I vama se izvinjavam što su leđa bilo prekutno. Kolega Dalibor Jekić, izvolite. Hvala, poštovani predsedavajući, poštovana guvernerko. Pa ja bih se sa vama složio oko nekih stvari da pokušamo da se zajednički izborimo protiv tih stvari, pošto ja kao poslanik sam skretao pažnju na taj problem koji ste i vi identifikovali, a to je rast cena 100 osnovnih životnih namirnica. Ja sam tražio ovde od ministra trgovine da nam to dostavi, da vidimo ko se u tom lancu bogati. Tražio sam na odboru, tražio sam na sednici, nisam uspeo da dobijem tu informaciju, a svakako mislim da bi nam pomoglo značajno u borbi protiv inflacije. Kao što ste i malo pri sami rekli, zbog toga što imamo takve cene životnih namirnica, imamo ogromnu dobit koju prave trgovinski lanci, pa rast godišnje neto dobiti Deleze imao za 127%, DIS za 157%, Univ eksport za 93%. Ono što takođe značajno utiče na inflaciju jeste cena energenata, a zašto smo došli u tu situaciju? Došli smo zato što je EPS urušen i uništen, zato što je napravljena šteta od nekoliko milijardi, zato što smo bili prinuđeni da uvozimo energente. I to pokazuje stanje strateških grana u srpskoj ekonomiji. Znači, vidimo u kakvom je stanju poljoprivreda, vidimo u kakvom je stanju energetski sektor, odnosno tamo gde smo imali nekad prednosti, mi smo sad prinuđeni da uvozimo sve te stvari i da oni značajno utiču, ti proizvodi značajno utiču na inflaciju u našoj zemlji. Jeste inflacija u ovom trenutku 13,7, u eurozoni je oko 7%, i onda nekako ne razumem baš najbolje uvezenu inflaciju. Ono gde je malo pre, gde sam stvarno, da kažem, baš mi je jako zanimljivo,
Nemačka ekonomija jedna od najjačih ekonomija, mislim da ne treba da se poredimo sa njima uopšte, i da li građani Nemačke lakše podnose krizu od građana Srbije, takođe ni tu nemam nikakvu dilemu. Građani Nemačke možda sad mogu malo manje da štede nego što su štedili u prethodnom periodu, da im ostane od plate nešto za razliku od građana Srbije, koji ne mogu da sastave kraj sa krajem sigurno o ovoj situaciji, sa ovakvim platama, o čemu su malo kad pričali i moje kolege. Osnovne životne namirnice su u poslednje dve godine porasle preko 50%, računi za energente i stanovanje preko 35%, prosečne plate u istom periodu su porasle za 32%, a penzije za 28%. To dovoljno govori o padu životnog standarda naših građana. Ja ovde ne pričam iz razloga da bi uputio neku preveliku kritiku Narodnoj banci Srbije, već da jednostavno vi vašim autoritetom utičete na vaše kolege da imaju malo ozbiljniji pristup i da ne dozvolimo velikim igračima na tržištu da se bogate dok naši građani konstantno iz dana u dan su sve siromašniji i podaci govore o tome da smo mi četvrta najsiromašnija zemlja u Evropi i ne bi se složio s vama da je naša ekonomija tako sjajna. Uzmemo per capita, slobodno pogledamo pa da pogledamo da li smo mi bolji ili su bolje zemlje u okruženju. Pa možemo se poraviti, i takođe što sam teo da naglasim, ja se uopšte ne radujem kada čujem da imamo novi aranžman sa MMF-om. U ovom trenutku aranžman sa MMF-om imaju samo Srbija, Jermenija, Azerbejdžan, Moldavija i Makedonija. Ja se radujem uvek kad se završava aranžman sa MMF-om, kad potpisujemo novi aranžman sa MMF-om, to dovoljno govori da nešto nije u redu i da se mi osiguramo na neki način kako bismo imali finansijsku stabilnost, što je potvrdio i ministar Siniša Mali, ako on priča nešto što je suprotno sa vašim stavom, to je okej, ali ja isto smatram da aranžman sa MMF-om se potpisuje onda kada dolazimo u određeni problem, odnosno nagoveštaj dolaska nekog problema. Evo, hvala, neću da dušim. Reč ima guverner, gospođa Tabaković. Nemačka. Ja Nemačku nisam upoređivala ni po čemu drugom, osim po reakciji i načinu reagovanja i prenošenja cene energenata automatsko na građane i na privredu, zbog čega je došlo do 8400 bankrotstava. Znači, ja bih volela da mi ličimo na Nemačku privredu, i od uvek sam volela da ličimo na uređenu državu kao što je ona, ali govorila sam o različitim reakcijama svake pojedinačne države, gde je neko momentalno i naglo troškove povećanje cena energenata prenosio na građane, što Srbija nije uradila, nego je na sebe preuzela to kao teret. Kad govorite o cenama hrane, cena hrane nema veze sa kursom precenjenim, nego sa strukturnim problemima koji se ne rešavaju lako. I zaboravljamo mi da smo imali dve godine suše za redom. Jer zaboravljamo kakve okolnosti imamo i ove godine, ili ćemo sve to svaliti na donosioce ekonomskih odluka. Ja bih zaista volela da me, ne znam, da me možda ja pričam malo konfuzno ili prebrzo, ali kad kažem dinar, šta je za vas realna vrednost? Hajde malo da se našalimo. Vi imate svoju viziju kako se formira neko, ne znam, neki tim, košarka, fudbal. Ali nije u Narodnoj banci tako, niti se o kursu može razgovarati na taj način. Ovo su egzaktni prilivi, odlivi, kretanja i šta je naša uloga? Reagujemo kupovinom da dinar ne jača previše, a da to ne guši izvoz. Sa 23 milijarde evra od izvoza 20. mi smo dostigli 38 milijardi sa 23 u 22. I znate šta očekujemo do kraja? Da će taj izvoz dostići 42 milijarde dinara. Znači, sve teorije o i licitacije, o vrednostima kursa da treba da vredi ovoliko i onoliko, padaju u vodu pred ovim brojkama. I ovo ne možete da kažete da je utisak, ne možete da kažete da je opisno. Ovo su brojke proverljive, merljive i ne na jednom mestu.
nego kod svih onih koji se bave proizvodnjom statistike, uzimajući podatke iz baš tih preduzeća koje se bave izvozom. Evo neću više. Ovo se zove zloupotreba starog prijateljstva. Zahvaljujem. Na zloupotrebe. Znam, ja nisam navikao sad, mladi ste kolega. Dva minuta, izvolite. Evo, kratko ću. Kada sam govorio malo pre o energentima i o struji, jeste, ne možemo da kažemo da to nije prešlo na teret građana, jer su povećeni računi za energente, rekao sam, posle dve godine za 35%. Razlog je EPS, naši resursi, razlog je EPS u nekom delu. U nekom delu je razlog EPS. Sa druge strane, vi znate da je struja značajan input u svakoj proizvodnji i uslužnim delatnostima, što je izazvalo dodatna poskupljenja. Ali ja ću da se osvrnem malo pre kad ste pričali o sigurnosti naših građana kada hoće da se bave nečim. I onda ću tu da se osvrnem na poljoprivredu. Ja kažem da je loša agrarna politika, vi kažete da krijemo donosioce odluka. Ja kažem da je loša agrarna politika. Ako nam je smanjen stočni fond, ako uvozimo meso, znači da je loša bila agrarna politika. S druge strane, kakva je sigurnost za čoveka koji nešto proizvodi, da ne zna po kojoj ceni će da prodaje u narednim godinama. Tu nije ozbiljno planiranje proizvodnje bilo koje. Tu nije izvestnost u bilo kom biznisu. Možemo da pričamo o ozbiljnoj agrarnoj politici ako kažemo da će biti zagarantovan otkup za narednih 5 godina i onda se ozbiljno bavimo agrarnom politikom i onda ćemo imati verovatno manji uvoz poljoprivrednih proizvoda nego što imamo u ovom trenutku. Ja se upravo osvrćam na vašu stvari na sigurnost bavljenja nekim poslom. Nema trenutno te sigurnosti. Naši poljoprivredni proizvođači ne znaju po kojoj ceni će prodavati svoje proizvode ni jedne godine i to nije dobro u ovom trenutku. Evo, neću više završiti, rekao sam. Ja sam vas pustio, mada ovo nije tema za ovaj odbor. Ali da čisto da vam... Ali samo da vam kažem nešto. Znate, žitarice su berzanska roba. Nađete mi vi zemlju u svetu koja zna kako će njegova berza se ponaša ili bilo koja druga u narednim godinama. Pričamo o svemu, kolega. Vi očekujete da država funkcioniše kao doba centralno-planske privrede koju je pravio Josip Broz Tito. Šta nije? Pa ovo čak i prevazišlo Tita. Ni ovo ni Tito nije radio. To nije relativizacija, nego je ono što vam ja kažem. Znači, svako od nas u svojoj delatnosti snosi određen poslovni rizik. Svako. I poljoprivrednik snosi svoj rizik. Ja sam gledao nešto, sad ću da vam kažem. Prošle godine cene žitarica su otišle na 40 dinara, pšenica konkretno. Tad se niko nije bunio. Što niste tad rekli? Što tad niste rekli, poskupeće hleb našim građanima? Kolega, molim vas, to što vi pokušavate da ispričate to nekom drugom. Trenutno su subvencije u poljoprivredi po hektaru 3 puta veće nego što su bile prošle godine. Nešto drugo sam ja hteo da vama da kažem. Tada se niste bunili, ali neki su računali da će cena pšenice da skoči na 70 dinara, a pala je na 17. Pa su izašli na ulice očekujući da im država plati gubitke iz njihove loše poslovne odluke. Da li vi u tome želite da učestvujete ili ne, to je vaše pravo. A još jednu stvar moram da vam kažem. Da li će neko da se bavi poljoprivredom? Ne gleda samo po isplativosti. Jer sam siguran da vi nećete da se bavite poljoprivredom. Pa siguran sam. Zato što je to malo teže i težak posao. Malo težak posao. Više se bavite politikom, lakše je. Znam ja po sebi. Da, 20 godina. Ja, kolege mlade, molim vas da se malo uljudite. Samo da vam kažem nešto. Više sam ja sa ove dve ruke žita požnjio nego što ste videli u životu. Ne, to je tačno. A sad ću da vam kažem nešto. Ljudi pronalaze poslove u realnom sektoru. I tu nisu odnosi u poljoprivredi krivi. Nego funkcioniše tržište radne snage. Neko je procenio da mu se više isplati da radi u fabrici, nego da bude na njivi ili na farmi. Neko je u politici, jeste. I vi ste moj kolega, pa ste vi sami.
Tako da, nemojte da sve ono što se dešava, što su tržišna pravila, očekujete da u svakom trenutku neko mora da reaguje da bi se jedan deo privrednog sistema nadoknadio neke gubitke. Jer samo da vam kažem, svi koji plaćaju porez, i ti poljoprivredni proizvođači, ali i onaj industrijalac, očekuje onda istu zaštitu od države. U tom i jeste problem. Znači, ne možete da insistirate za jedne, a da se drugima nešto ne uskrati. A populističke priče oko toga, mislim, to je, bavimo se politikom, pa možemo, ali ne znam puno svojih kolega koji bi napustili politiku i otišli na nju. Koleginica Tomić Aleksandar, izvolite. Zahvaljujem, predsedniče, uvažena guvernerko, kolege poslanici. Pa imali smo prilike da vidimo pre svega da ono što je najvažnije, to je ta sigurnost i stabilnost kursa o kojoj toliko pričamo, da li je precenjen ili nije precenjen, u stvari glavni faktor zašto imamo priliv stranih direktnih investicija, svake godine sve veći i veći. Upravo ta pouzdanost svakog od inostranih partnera koji vidi Srbiju kao dobar ambijent za ulaganje, u stvari je pokazatelj da Narodna banka Srbije dobro radi. I jako je važno da Narodna banka daje podršku državi. Vi se ljutite ovde, kolege iz opozicije, zašto se pominje, ne znam, Ministarstvo finansija, vlada, predsednik, zato što ako nema te sinergije u radu, nema ni rezultata. A rezultati upravo govore o tome da mi zaista na jedan adekvatan način podnosimo sve ove udare gde možda nismo ni svesni koliki su kad pričamo o ekonomiji. I onda smo se uhvatili za Nemačku, a niko nije hteo u stvari da uzme najvažnije podatke i situaciju koja se dešava u Nemačkoj. Zašto je Nemačka za nas sad najinteresantnija država? Prvo, ona je jedna od najjačih ekonomija Evropske unije. Ako ona ima probleme, cela Evropa ima probleme, a samim tim i Zapadni Balkan i mi imamo probleme, jer naš nivo investicija je u toj trgovinskoj razmeni za prošlu godinu bio 8,3 milijarde evra. Preko 80.000 ljudi radi u tim kompanijama. Znači, Nemačka je jako važna država gde mi moramo da gledamo šta se tamo dešava. A tamo se dešavaju veliki problemi. Znači, njih treba da zadesi jedna stagflacija, što znači negativan rast, visoka inflacija i njihovi ekonomisti i instituti kažu da je preko 120 milijardi evra stranih direktnih investicija otišlo iz Nemačke u neke druge države EU i kažu da je 70% nemačkih kompanija jednostavno slilo finansije u druge države zato što imaju problem u samoj državi da funkcionišu. I šta se dešava? Dešava se da oni jednostavno imaju jednu novu potpuno deindustrializaciju. Ukinuli su uvoz gasa iz Rusije, na čemu je počivao ekonomski rast i razvoj te države. I samim tim vi sada imate potpuno jednu drugu energetsku situaciju u samoj Nemačkoj. Znači, kad pričamo o tome da donose zakone, da u idućoj godini će biti zabrana uvođenja novih sistema za grejanje na gas i naftu, onda vi govorite o tome da će to biti direktan atak na građane da promene svoje navike, kao što su sad promenili navike da do 19 stepeni mogu da imaju, jel tako, temperaturu u svojim stanovima, da oblače džempere, da jednostavno, kada je u pitanju cene električne energije, platit će bilo koju cenu mesečnog računa za struju. Znači, zamislite sad da, recimo, vi imate takve probleme u Srbiji. Pod jedan, da privreda ima probleme sa dotokom gasa, da ne može jednostavno da rade fabrike, da građani treba da podnesu takav rizik u svakodnevnom životu, da cene, recimo, ono što se odnosi na komunalije, porastu 100% ili 200% kao što je kod njih. Tačno je da oni sad u ovom trenutku to mogu da podnesu. Imaju velike probleme, što ne znači da za godinu, dve, tri će moći to sa lakoćom da podnose. Neće moći. I to je ono zbog čega je nama jako važno šta se dešava sa Nemačkom. Strah od trajne recesije je trenutno kod njih. To ne kažem ja, to kažu njihovi ekonomski instituti koji kažu da je rast
za ovu godinu predviđe 0,3% BDP-a, a MMF kaže 0,1%. Znači, zašto je MMF bitan? Vama se možda ne sviđa da je on tu prisutan. Zato što on jednostavno ne možete ništa da sakrijete kad su u pitanju uopšte ekonomski pokazatelji. Za nas je jako važan zato što kad se kvalifikujemo da radimo sa određenim međunarodnim finansijskim institucijama, onda imamo njihove prognoze koje su tu svedok svega toga što Srbija radi. I nama to odgovara. Na kraju krajeva Evropska unija, kad je pričala sa nama, rekla kako vi možete da dokažete ekonomske pokazatelje nama. Nama je najlakše da onda to pokaže MMF, jer su onda oni sigurni da mi ništa nismo sakrili, jer do 2012. godine prethodna vlast, odnosno svi oni koji su učestvovali do 2012. u vršenju vlasti, nisu hteli MMF da imaju ovde, nisu hteli izveštaje da imaju MMF-a, zato što jednostavno to za njih je predstavljalo veliki problem, jer su mnoga dugovanja bila sakrivana na depozitima i kreditnim rejtinzima samih banaka, da ne bi ulazilo u to zaduživanje, kako vi kažete, u javni dug, koji stalno pokušavate da pričate da je bio, ne znam, 17 milijardi, a onda se ispostavilo da u stvari su ti dugovi bili preko 20 milijardi evra. I to je za nas u stvari pokazatelj da ta sinergija između Narodne banke, vlade Republike Srbije, predsednika države mora da postoji. Ako nema te sinergije, i ovo što je gospodin Arsić rekao, ministarstvo vodilo jednu politiku, Narodna banka drugu, vlada treću, jednostavno je došlo do toga da vi ste ugrozili likvidnost države i to je ono gde se pominjalo o tome da li je bolje 2012. 13. proglasiti bankrot ili ići na mere reforme, odnosno smanjenje od javne potrošnje, odnosno smanjenje onoga što se zove davanje iz budžeta i pokušaj da se na određeni način Srbija zaustavi u tom negativnom ekonomskom rastu i javnog duga koji je čak dostizao cifre preko ta spirala, takozvana preko 78%. Šta hoću ja kažem? Ono što ovde iz ovog izveštaja vidimo, pre svega, da se Narodna banka borila s inflacijom na osnovu svih mogućih udara koje su dolazile i iz eurozone i iz Sjedinjenih Američkih Država koje se bori sa bankarskim sektorom i sa Nemačkom koja je jedna od najvećih generatora upravo zato što je promenila svoju energetsku politiku. Kad pričamo o cenama energenata, u poslednjih, od 2006. godine, smo mi članovi, znači, energetske zajednice. Energetska zajednica stalno forsira da mi uskladimo cene energenata, one koje važe za zemlje Evropske unije. Mi to jednostavno nikada nismo hteli da radimo, upravo zato da bi omogućili priliv stranih direktnih investicija i da država preuzima mnoge terete na sebe, upravo zbog toga da bi stimulisala, znači, i otvaranje novih radnih mesta, i otvaranje novih fabrika, ali i pospešila tu javnu potrošnju kad su u pitanju građani. I s druge strane, kada pričamo uopšte o energentima, mi sada imamo na tržištu energenata potpuno jednu novu politiku koja treba da kaže veći zastupljenost obnovljivih izvora energije, prelazak kompletno na zelenu energiju. Mi to radimo postepeno i mi radimo ono na osnovu onoga što je naša mogućnost. Mi smo prošle godine imali prema izveštaju, kad pogledate, podjednaku proizvodnju iz termoelektrane i obnovljivih izvora energije, što je mnogo više nego 27% što smo se mi opredelili, to je bilo oko 38%, i uvek je Srbija uvozila do 30% korišćenje energenata, znači uvek je taj uvoz bio toliki. Sada je upravo zbog toga što smo mi uspeli da idemo i na učešće obnovljivih izvora energije, ali što smo povećali broj fabrika i povećali potrošnju električne energije. I samim tim mi smo došli do toga da je država morala da preuzme i ovaj deo koji se odnosi na cene energenata, ali samim tim smo došli do toga da smo uspeli da fabrike koje dolaze ovde povećavaju broj zaposlenih. 28.7. vam je Statistički zavod Republike Srbije dao jednu analizu da je u drugom kvartalu došlo do rasta zaposlenosti, da je ona veća za 2,6% u ovoj godini, a to je 59.454 hiljade zaposlenih je više
nego prošle godine. Samim tim povećanjem zaposlenosti, to znači da nama zaista raste ne samo priliv stranih direktnih investicija, nego daje rezultate koje očekujemo kada je u pitanju otvaranje novih radnih mesta. I na kraju, pozitivnog bilansa Narodne banke Srbije pokazuje u stvari jednu vrstu odgovornosti koja je važna za nas i pokazuje u stvari uštede koje su doprinele ovome što je gospođa guverner govorila, preko 200 miliona, da je Srbija zaista ušla duboko kad je u pitanju digitalizacija. A zašto ovo govorim? U Evropskoj uniji sada sve više se govori o tome, o uvođenju digitalnog evra, i moje jedno pitanje je u budućnosti nekoj, mislim da je Srbija sa ovim što ste izložili u izveštaju pokazala da smo mi mnogo spremniji za bilo kakve udare i promene koje mogu da dođu vrlo brzo, kad je u pitanju uopšte finansijski sektor i u Evropi, a naravno on se posle odražava i na Zapadni Balkan. I da li, recimo, Narodna banka razmišlja i ima spremne određene strategije u budućnosti prema tome? Zato što Evropa očito traži rešenja za izlazak iz velikih ekonomskih kriza i ona pribegava različitim modelima. I ovo je jedan sigurno od modela u budućnosti, s obzirom da nas stalno pozivaju na te konferencije i onda odbori za finansije Evropskog parlamenta ima izlaganja o tim programima kako u budućnosti jedan od modela smanjenja i inflacije i ekonomskih udara smatraju da je to jedan od modela uvođenje tog elektronskog evra. E sad ja pitam, jel mi to sad imamo neke otprilike planove za budućnost, odgovore adekvatne, ništa više. Hvala. Zahvaljujem. Kolega Bratimir Vasiljević, izvolite. Ja ću vrlo kratko, poštovani predsedniče, poštovana guvernerko sa saradnicima, uvaženi kolege poslanici, vrlo kratko ću zbog mladih ljudi ovde neke stvari samo da podsjetim, da ne zaboravimo. Kad slušamo egzaktne podatke koje se iznose ovde i koji ne mogu da se pišu proizvoljno i kako kome padne na pamet. Svi smo svedoci, svi znamo da to mora da verifikuju institucije koje su za to nadležne i ovlašćene. I ako vidimo da su danas devizne rezerve preko 23 milijarde evra, i ako vidimo da danas Srbija u budžetu ima preko 6 milijarde evra, da je likvidnost potpuno obezbeđena i sigurna, ja samo pitam, a kada je to Srbija imala i kada je bila u takvoj situaciji? Razumem ja da je politika i da svi mi imamo zadatak da malo, ako možemo neki poen da namaknemo, ali nećemo ga namaći tako što ćemo da negiramo ono što postoji i ono što je vidljivo svakom od nas. Jednostavno je to gola istina i ako pričamo i o zaduženosti zemlje, često puta se koriste neistine kako bi se umanjilo i kako bi se obezvredilo ono što jeste. Srbija danas pada u red najmanje zaduženih zemalja u Evropi. I to je istina. I to se lako proverava i lako se vidi. Ali bi ja zbog mog mladog kolege, samo da ga podsjetim, ne daj Bože da se ponovi 2012. godina ili 2014. godina i ono što je snašlo u Srbiju u periodu posle toga. Kako bi Srbija prošla i kako bi građani Srbije prošli u tom periodu, a to su poplave koje su bile katastrofalne, to je epidemija koja je razarala na svakom koraku, gde je Srbija uložila preko 8 milijardi evra da bi spasila privredu i svoje stanovništvo, i da ne pričamo koliko je uticaja u ratu u okruženju. I ako to sve imamo u vidu i nećemo da vidimo, onda tu ozbiljno nešto nije u redu i nećemo da poverujemo u nijedan podatak koji je egzaktan, koji ne može da se proizvoljno menja onako kako kome padne na pamet. I samo da podsjetim mog uvaženog kolegu iz Niša,
kako je to bilo nekad, Niš se zvao Dolina gladi. Baš u vremenu vršenja vlasti, eto, vi ste tada imali, kako rekao ste, 10 godina, ali moj je zadatak da podsetim zašto je to tako. Preko 45.000 ljudi u Nišu je ostalo bez posla. I tačno je, zaslužio epitet Dolina gladi. Sad je moje pitanje, ko je vršio vlast u tom periodu? Jer to bio Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Mi svaki trenutak koristimo kako da napadnemo Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku, iako su rezultati neumoljivi i vidljivi na svakom koraku. E to je sad, to je ono što se danas na sreću Niš ima manje od 20.000 nezaposlenih. Još treba investitora u Nišu, još treba kompanije u Nišu da poprave sliku, ali se ona vidno i brzo popravlja. I samo da kažem poštovanom mladom kolegi kako to izgleda kad se neko zaduži u Americi za kupovinu stana. Dug od 400.000 dolara za 30 godina treba da se vrati 750.000 dolara. To je odnos u Americi, u toj velikoj demokratiji i srećnoj državi gde je svi težimo i gde je svi pominjamo. Eto, a to su tačni podaci. I ne bi dalje od ovoga, hvala lepo. Molim vas, ako mogu za repliku, ipak sam pomenuti jednu šestnaestu. Pa, nisam tražio repliku kada je bila... Pa, pomenuti. Što bi rekao, pa ne, ali kao mišlje, kao kolege, kao mladi kolege, na šestnaestu puta, a inače nisam tražio repliku kada je govorila iz Lemurke, pa to nije polno za Lemurke. Ali bih volao da dobio sam odinom da nisam da ste već pružili mogućnost tako nekim mojim kolegama. Moram, evo, bit ću kratak, uz svo poštovanje, ja jesam mlađi kolega, ali prema podacima koje sam imao, ipak smo tu negde bili kad ste studirali vi i mi, ja mislim da sam završio studije godinu dana kasnije od vas. Ali ono što je poenta jeste da u celoj priči, kad ste pričali o tome da je Niš u jednom momentu ostao sa 40.000 manje zaposlenih, imam utisak da je to bilo u to vreme kada sam baš imao od 5 do 10 godina, a kada je u stvari radikalna stranka kojoj ste vi pripadali ipak bila na vlasti. I to mislim da nije dobra paralela u ovoj situaciji. Ali kad smo kod juga Srbije, to mi je na kraju krajeva malo pre mi je ponestalo vremena, pa nisam mogao da kažem. Evo, vi ste ovde predstavnik juga Srbije, vi ste u stvari narodni poslanik iz Niša i mislim da bi trebali vi da se borite za to da bolji položaj ima naš grad. Evo, mogu samo da dam podatak po glavi stanovnika, jug Srbije, odnosno grad Niš, ima 53.900 dinara. U isto vreme grad Beograd ima 122.300 dinara, Novi Sad 110.000 dinara, pa onda dalje Subotica 68 i tako dalje. Mi smo na donjoj granici, moram da vam priznam, ja da sam poslanik vladajuće stranke i da moj grad ima ovakvu situaciju, ovakvu statistiku, mene bi zaista bilo sramota i ne bih se ovako sa ovakvim samopouzdanjem obraćao meni kao predstavnik opozicije. Moram da vam priznam, to što u Nišu se dešava, da kažem, ovakva vrsta zloupotrebe vlasti, to se nije videlo nikad. I bojim se da je bolje da ste ostali na tom lokalnom nivou da nešto promenite, nego da na ovom nivou širite dezinformacije. Hvala puno. Ubre, kolega, toliko o tom Nišu. Znate vi da ste imali premijera iz Niša? Jesmo. Koliko dugo? Pa bio je dovoljno dugo da vam sve upropasti. Dovoljno dugo da vam sve upropasti. Pa svima nama je upropastio. I Nišlijama, i Srbiju upropastio i tako dalje. Ali evo, pričat ćemo malo o sadašnjosti, rečima guverner. Da ne ostanem dužni podatak o onom per capita po glavi stanovnika. Evo ona moja, ne, ja imam za Srbiju, mislim, ja sam, šta ću ja, moje posao makro nivo. Ta tabela gde stoji, Korneli, dugujem odgovor, kratko ću, znači sa krajem 2022. Po stanovniku smo imali BDP od 8.881 evro, u evrima govorim. A 2012. godine 4.678. Lično bih mnogo volela da smo krenuli sa
5.000 evra po stanovniku, pa da smo mi udvostručili na 10.000. Ali šta da radimo, ovo su neumoljive brojke i zaista sve činimo da taj rast po glavi stanovnika bude i veći. To što kažete da je po gradovima drugačiji iznos, neću kolegi da budem advokat, ali prosto u nekim delatnostima se zarađuje više, u nekima manje. Neke su podložnije promenama, neke manje. U nekim gradovima su koncentrisane firme koje isplaćuju visoke dohotke, pa to i uzrokuje drugačiji iznos plata po jednom stanovniku i moramo da budemo toga svi svesni. Ono što želim da dodam kratko o elektroprivredi. U prvih 5 meseci elektroprivreda je izvoznik i 300 miliona je doprinela izvozu sa 300 miliona evra. Ja ne mogu da govorim o, ne mogu da osporim potrebu da se izvrši restrukturiranje, osavremenjavanje kao i u poljoprivredi, ali jednostavno ovo su činjenice koje pokazuju da se na rešavanju problema radi i da se oni prevazilaze. Kad smo kod štednje, gospođi Korneli, da kažem poslednji, poslednji podatak, 13 milijardi i 95 miliona je devizna štednja u evrima i dinarska štednja 111,07 milijardi. Da vi u vreme ovakvih okolnosti u kojima je sve turbulentno i dolazi u pitanje stabilnost, imate nesmanjenu deviznu štednju i dinarsku, nego da ona raste, to jeste dokaz poverenja građana i u državu i u bankarski sistem. A 2017. godine, u decembru mesecu, smo imali taj projekat, da kažem, kupovine državnih zapisa od strane građana i nije dao zadovoljavajuće rezultate jer nismo očigledno svi zajedno dovoljno uradili na edukaciji građana, a zaista s vama ne mogu da se ne složim da je najbolje da građani ulažu u svoju državu koja isplaćuje sve svoje obaveze u danu što bi bio dvostruki dobitak i za državu i za građane i ne kažem da treba preseliti svu štednju u zapise državne ili u ulaganje u državu uopšte, ali treba pružiti građanima različite modalitete i šanse da ulažu svoja sredstva i da Aleksandri ne ostanem dužna, gospođi Tomić, odgovor na digitalni evro. Pa ovaj deo koji sam pominjala oko Amerike i uvođenja IPS-a pre 20-ak dana je u stvari odgovor na smanjivanje strasti i svesti da digitalni evro ili digitalni novac, kriptovalute i uopšte ta vrsta, da kažem po znacima navoda, kreativnih stablecoina i blockchaina ostalih splašnjava i da IPS kao sistem omogućava sa najmanje troškova i na najbrži način kretanje novca, što jeste cilj svih država koje pokušavaju da inoviraju nešto u sistemu plaćanja. Ja se zalažem za izbor građanina koji treba da ima mogućnost da ima i gotovinu, i kreditnu karticu, i plaćanje, i bankarstvom, kako hoćete, da može da plaća IPS-om kao što je to omogućila Narodna banka. Ja bih volela, ako ne koristite, da vidite samo šta omogućava usluga prenesi, to znači da u jednom jedinom trenutku, sekund,2, izvršite prenos sredstava, dovoljno je da znate samo ili broj računa ili mobilni telefon onog kome prenosite novac i o tome imate urednu evidenciju i nemate nikakav trošak. Znači, tamo, poput Evrope, gde nije zaživeo sistem TIPS-a, jer nije bio obavezan kao kod nas, mi smo sve banke uključili u IPS sistem, pokušavaju da naprave alternativu pričom. Pred vama mogu da kažem otvoreno, pričom o eventualnom digitalnom evru, gde žele da kupe vreme dok se ne pokaže sva nesavršenost tih inovacija, a u stvari tradicionalno bankarstvo, tradicionalno centralno bankarstvo je jedino koje garantuje
emisiju novca i kontrolu nad njim, a time i efikasnu monetarnu politiku. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Vasiljević Bratimir, a zatim Gavrilović Miodrag, izvršavam. Ja sam ispustio samo jednu vrlo bitnu i važnu stvar kada je u pitanju vođenje države do 2014. godine. Bio sam svedok toga i znamo kako je tada stajala Srbija. Pitanje dana je bilo kad će da bankrotira država i mi pričamo, i zato sam malo pre rekao, ne daj Bože da je ostala ta vlast da vodi zemlju kroz što je morala da prođe, ne bi se kraj znalo gde bi zemlja završila. I samo sam to hteo da dodam, a to je vrlo važno za ove mlađe generacije da znaju kako je to nekad izgledalo u stvarnosti. Hvala lepo. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Miodrag Gavrilović, izvolite. Rekli ste da nemamo pozajmljivanja i da nije stvar u tome da se pozajmljujemo. Evo, samom izveštaju na 23. strani kaže da smo se uzajmili prošle godine, 945,8 miliona evra, kredit Ujedinjenih Arapskih Emirata, 985,6 miliona evra, na povlačenje dela sredstava odobrenih u okviru aranžmana sa MMF-om, da je domaća privreda zaduženja preduzeća bila 641 plus 141 milion evra itd. Znači, imamo to zaduženje i to jeste problem. Znači, ako mi ne želimo da vidimo da su zaduženja koja nisu realna, i malo pre kolega Arsić kaže da je to 4% poena više nego što pišu samo izveštaju 2% poena da sad radimo kad radimo refinansiranje, odnosno, je li tako, samih, u ovom trenutku, pa to i piše, to i kaže, pa, ajde sad da se bar oko nečega usaglasimo da to sad plaćamo više, ne bude 3, između 2 i 4 ne bude 3. Znači, plaćamo više, to je činjenica. Problem onaj koji mi vidimo jeste da će u narednih godinu, dve dana, mi biti u situaciji da nećemo moći lako da otplaćamo. Pitanje je dok će bruto društveni proizvod moći da raste i da prati visinu kamata koju imamo. Naš rast bruto društvenog proizvoda je 2%, a kamate su sada, ono što smo se zaduživali, 1,3 milijarde, skoro 9%, 8,7% u proseku, sve sam računao, javno sam o tome govorio, mislim, prosto to je sad činjenica. Naša bojazan je da mi sigurno dolazimo u situaciju da ćemo to slabo raditi. Ne može Narodna banka Srbije da, ne znam nija šta, žonglira i da potpuno ispegla sve što napravi finansije, ministarstvo finansija i vlada svojom politikom. Zbog toga sam rekao da ste vi uradili ono što ste mogli, rekli smo dve stvari, upozorili i zbog čega vi možete da drugačije radite na tržištu pitanje inflacije i samo kursa dinara. Ono što je važno da kažemo, ako od 8,5 miliona tona evra zlata prodamo bar 1 milion tona, to je 58.000, ajde da kažemo 40.000 milijardi evra, ako se dobro ne... Pa ja sam čuo predsednika rekao 38,5 miliona tona zlata imamo. Znači, prodamo samo 1 milion, imat ćemo 40.000 milijardi evra. I zaman da prodišemo malo. I na kraju samo da vam kažemo... Ne, pa zato što je prosto, i da vam kažem samo na kraju jednu rečenicu. Bila su dvojica koja su imala u banci određene rezerve, 275 miliona evra i drugi 270. Obojice bili isto srećni. Nije sve u parama. Sad će se. Izvolite. Gospodin Gavrilović hoće sad pri kraju ovaj odbora da pokvari komunikaciju koja je bila vrlo korektna. Znači, nemamo zaduživanja. Kaže, rekli, sad citiram, rekli ste nemamo zaduživanja. Jednog trenutka nisam rekla, da, država se zadužuje, to je ono što zovemo portfolio investicije, jer ne štampamo pare kao što neki neodgovorni kažu, nemamo primarnu emisiju i sve se države zadužuju da bi finansirale od jedne velike Amerike preko Nemačke, Francuske, i to je toliko puta ponovljeno. Ali, da vas pitam, da li bi neko Srbiji dao kredit, a da ona nije u stanju i da nema garancije da će to da vrati? Da li u banci možete da dobijete kredit ako niste kreditno sposobni? Zato nam treba MMF. Ne da nam da novac. Prvi put je korišćenje ovog aranžmana zbog energetskih razloga
i za budžet, a ne za devizne rezerve, jer ta potvrda ispravne ekonomske politike, neće svaki investitor da gleda naše investitorske prezentacije i svaki podatak pojedinačno. Mi se hvalimo time da smo ušli u JP Morganov indeks hartija gde čim ste na toj listi zna se koliko ste finansijski zdravi. Ali, da li bi nama neko davao ove kredite da ih mi uredno ne vraćamo? To je finansijsko zaduživanje. Pa vi, kad bi čuli kakva pitanja nama postavljaju investitori, vi bi bili ponosni na svoju državu, garantujem vam. Mi smo zlato kupovali i u trezore Narodne banke smestili do jedne tone koja je ostala posle sukcesije, koju smatram jednim od najvećih zločina, koju je Srbija doživela, od preko 80 tona zlata ostala je na jednoj, ali i tu jednu smo dopremili u Srbiju da bude u trezorima ove države, ove Narodne banke Srbije, ovog naroda Srbije. Pa to je sigurnost, mi imamo zlato koje može, ne daj Bože, pored ovih 23 milijarde evra deviznih rezervi, za neke okolnosti i druge, da vam pruži poštovanje, jer neće niko ni da iznosi to zlato kad zna da ga vi imate. A da vam kažem, pre ovog aranžmana, prvi put finansijskog, a meni je 11. godina kao guverneru, postoji deo Međunarodnog monetarnog fonda koji se bavi, kako bih vam rekla, kao jedna inspekcija koja do detalja analizira od zakona na osnovu koje funkcioniše Narodna banka, preko svakog računovodstvenog podatka glavne knjige, do toga da su ulazili u trezor da vide to zlato. Tu ekipu vodi gospodin Eliša Mun, njegovi su podaci tajna i za mnoge izvršne direktore u MMF-u, zato ih cenim kao instituciju, jer poštuju to što im otvorite vrata i pokažete knjige, a oni baš njima, kako da kažem, ne mlate njima tamo gde mesto nije. I ta safeguard misija, tako se zove, koja vrši proveru svakog podatka koji iznosimo, je bila zadivljena. Od ovog papira koje je kod gospođe Jelene Stojanović iz Direkcije za računovodstvo i financije videla, do toga da su mene pitali na koji način predlažem viceguvernere. Znači, mi smo pod nečijim budnim okom da bi neko rekao Srbija je iskoračila i potpuno je drugačija zemlja, a investitori slušaju to što MMF kaže, sve njihove ocene o nama i taj podatak o zlatu, da imamo 38,5 tona. Verujte mi da imam utisak da ni oni nisu verovali, iako smo mi javno, javno sam iznosila podatak kad je kupljeno u BIS Bazelu. 3, 9, 12 tona smo kupili prvi put u istoriji Srbije, van Srbije. Ne samo ono što se proizvodi u RTB Boru i o tome koliko je to bilo komplikovano, tajno, ali na kraju sve javno dostupno, kad je koliko plaćeno i kad su videli i kad sam im rekla da na crvenoj čoji stoji zlato, da to vide, a da sam ja u 10. godini prvi put ušla u trezor, kad smo i tu poslednju tonu dovezli, izašli su potpuno promenjeni, jer ljudi iz obezbeđenja koji su sa njima, postoje procedure za ulazak, su rekli, izašli su ozareni kad su videli na zelenoj čoji stoji domaće zlato, a na crvenoj ovo što smo kupili iz inostranstva. I da vas uverim, proveravano da se ne desi kao slučaj u Americi kad se tungsten držao kao zlato preko 20 godina, pa kad su ga izbušili pa videli da to u stvari nije zlato. Onako kako je zlatna svaka poluga i kako je zarađen svaki dinar koji je kupljeno to zlato i evro, gde smo mi samo promenili prirodu, strukturu deviznih rezervi iz evra u zlato, tako mi je najdraže ovo zlato koje kupujemo u zemlji, jer ga kupujemo za dinare. Ali ni jednog trenutka ne dovodeći u pitanje čemu ono služi i tako sam srećna kad se svaki put nađemo na tom pregledu zemalja koje su u vrhu onih koje kupuju zlato, a samo da vam kažem, jedna Hrvatska je morala da kupi jednu tonu zlata da bi ušla u monetarnu uniju sa početkom ove godine, jer ne možete da uđete u Evropsku uniju ako nemate određenu količinu zlata. A oni su prodali sve što su
imali. A ona šala, mislim, to ću da vam oprostim, jer to je zaista ovaj bio lapsus. Svako od nas, kad iznosi mnogo cifri, kad iznosi mnogo brojki, desi se i da pogreši. Verovatno sam ja napravila neki lapsus danas, ali nema veze. I samo da znate, vi kao mladi kolega, moram da vam kažem nešto. Ja sam majka troje odrasle dece, najmlađe mi ima blizu 40 godina. Ekipa mladih ljudi koji sazrevaju danas i rastu u periodu, morate da mi date za pravo, kolega. 10 godina, 11 godina živeti u situaciji kada ne razmišljaš koji je kurs evra. A ranije si pre vremenske prognoze gledao koliki je kurs. Pre kafe. Znači, treba izaći, prvo gledaš vremensku prognozu. Oni prosto ne shvataju značaj, jer to smatraju prirodnim dobrom. Znači, lepo vreme, topla zima, za njih je to stabilan kurs. I jedan od vrsnih novinara koji je u penziji politike, ovako mi je jednom rekao, tek kad se promeni vreme i kad te ne bude bilo, shvatit će šta je značila ova stabilnost danas. Uživajte u ovoj stabilnosti pod ovom vlašću dok imate to zadovoljstvo da to doživljavate kao opšte dobro, ali da znate, to se ne dešava samo po sebi, u to je uložen ogroman trud, znanje i posvećenost. Zahvaljujem. Gospođo Tabaković, evo članovi odbora više puta su mi dali sugestiju da bi hteli da održimo jednu sednicu odbora u Trezoru gde je to zlato, gde su zlatne rezerve. Hteli bi da vide, da se uvere da je zaista tu. Pa iskreno, ja sam reagovala baš onako kao i vi, nije sve ovaj u novcu. Lepo imati sigurnost, ali ljubav i zlato. Ali možemo i Narodne danice da organizujemo? Ne možemo. Organizovat ćemo. Organizovat ćemo odbor. Čini mi se da neke moje kolege jednostavno ne shvataju trenutak u kome danas živimo. I da neka pravila koja se primenjuju u redovnim okolnostima i nisu baš održiva u vremenu u kome se sada nalazimo. Ovde kako je to neki profesori, ja sam to čuo od profesora Đuričina, kaže funkcioniše krizni menadžment. Tako da, em što preterujemo sa nekim pričama oko visokih kamata kojima se zadužuje država, ajde da kažem da je to politički ovaj deo priče, ali ja bih hteo i svoje kolege koji ne podržavaju ovu vladu da pitam šta biste vi uradili da biste održali privrednu aktivnost, sačuvali radna mesta, sačuvali ili poboljšali životni standard građana, pošto njima odgovarate i o njihovoj sudbini se vi pitate. Da li ćemo da... Ovo sad pričam kao član odbora, ostalo mi je još malo vremena. Ako vam smeta, mogu ja i ućutim, ali to neće da promeni činjenicu da ste argumente koje ste iznosili jako bledi. Vama smetaju javni dugovi Republike Srbije koji idu isključivo u izgradnju infrastrukture Republike Srbije, gde se uvećava imovina Republike Srbije, a realan sektor preko države dobija sredstva za svoj razvoj, a od tog je realnog sektora svi mi živimo, pa i ta država. Mislim da je to mnogo bolje i poštenije nego što smo se zaduživali, i to jako mnogo, sa mnogo višim kamatama, da bismo finansirali tekuću potrošnju. Penzije i plate. Znate šta znači kad finansirate tekuću potrošnju? Da vaša privreda nije sposobna da izdržava državni aparat. Austrija je na početku krize 2008. godine imala javni dug, čini mi se, 27 ili 28%.
kraj svetske ekonomske krize 2011. ili 2012. godine dočekala je sa blizu 60%. A znate koji je rezultat? Nisu izgubili ni jedno radno mesto. Ni jedno. I hoćete da mi kažete da su oni ludi i da nisu znali šta rade? Ja ne bih rekao. A mi smo bili pametni, pa smo u tom periodu izgubili 600.000 radnih mesta. I uvećali javni dug skoro da bude kao njihov, samo nemamo nijedan efekat. Replika na moje izlaganje, gospođo guverner. Ja moram da dopunim da ne ostane u vazduhu pogrešna cifra, jer u svo dužno poštovanje poslanicima, ja želim da zaključim svoje izlaganje sledećim podatkom. Prosečna kamata na javni dug mart 2023. je 3,14%. Nije ni 6, ni 7, ni 8, ni 9. A kraj 2014. 5,7. Samo istine radi. Slušajte, uz rast Euribora prosečna kamata na javni dug je 3,14. Molim? Imate pravo da proverite podatak koji sam iznela, koji je potpuno pouzdan. To su statistički podaci tačno. Da. Možemo da otvorimo. Druga? Ne. Dobro. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko se više niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. Samo da proverim. I prelazimo na izjašnjavanje o tačkama pojedinačno. Ja bih samo da se zahvalim predstavnicima Narodne banke i guverneru Narodne banke. Družit ćemo se naravno. Stavljam na glasanje polugodišnji izveštaj o monetarnoj politici za period januar-jun 2022. godine, koji je podnela Narodna banka Srbije. Molim kolege poslanike da se izjasne. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv 3, uzdržanih nema, nije glasao 1, te konstatujem da je odbor većinom glasova prihvatio ovaj izveštaj. Prelazimo na odlučivanje o drugoj tački. Stavljam na glasanje godišnji izveštaj monetarnoj politici za 2022. godinu, godišnji izveštaj o poslovanju i rezultatima rada za 2022. godinu i godišnji izveštaj o stabilnosti finansijskog sistema za 2022. godinu, koje je podnela Narodna banka Srbije. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv 3, od ukupno 13. Konstatujem da je odbor većinom glasova prihvatio ovaj izveštaj. Stavljam na glasanje izveštaj o radu Saveta guvernera Narodne banke Srbije za period od 1. januara do 30. juna 2022. godine, koje je podnao Savet guvernera Narodne banke. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv 3, od ukupno 13. Konstatujem da je odbor većinom glasova prihvatio ovaj izveštaj. Stavljam na glasanje izveštaj o radu Saveta guvernera Narodne banke Srbije za periode od 1. jula do 31. decembra 2022. godine, koje je podnao Savet guvernera Narodne banke. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv 3, od ukupno 13. Konstatujem da je odbor većinom glasova prihvatio ovaj izveštaj.
Stavljam na glasanje finansijski izveštaj Narodne banke Srbije za 2022. godinu, koje je podneo Savet guvernera Narodne banke. Zaključujem glasanje. Za 9 protiv 3, od ukupno 13, konstatujem da je odbor većinom glasova prihvatio izveštaj. Stavljam na glasanje program monetarne politike Narodne banke Srbije u 2023. godini, koje je podnela Narodna banka Srbije. Zaključujem glasanje. Sad je glasalo 9 protiv 3, od ukupno 13, konstatujem da je odbor većinom glasova prihvatio ovaj program. Stavljam na glasanje finansijski plan Narodne banke Srbije za 2023. godinu, koje je podnula... Stavljam na glasanje finansijski plan Narodne banke Srbije za 2023. godinu, koje je podnula Narodna banka Srbije. Sačekat ćemo. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv 3, od ukupno 13, te konstatujem da odbor većinom glasova prihvatio finansijski plan. Ovim smo iscrpili dnevni red. Zahvaljujem se svima na današnjem radu i zaključujem sednicu odbora.